Ten upadasz, Sadi, ma da priču. Slušaj, Sadi. Brawl Stars, go live. Dun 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 dun. I daš ljudi kako ste, jes dobre, dobro došli na naš novi live u subotu. Nismo se dugo sreli i video. Ne gubi se. Samo u šumi da se izgubim. Među međenima. Alo. Ha? Uc, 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 uc. Ne ulači. Desna post. Ne, alo. Ajde reda, ide, boli. Umao. Tebog gala sam dala. Yes, ljudi! Dobro večer, dobro došli na live StreamX! Streze, upao ga! Ja imam solo ili knockout ili dole u showdown, ima, moš. Igramo solo, showdown, ajde. Pozdrav svima ljudi, pozdrav, dobro došli na live, subscribe, like, share, subscribe. Rođeni brat, nije, od ujaka. Jeste žive u mrtvi? Ja sam mrtav, umre sam jučer. Ovo je neki face Tony, ovo je neki fake Tony, a ne face. Meni laga, ne do bog, internet nemam. Aj. Pozdrav svima ljudi moji, roka, samo na TikToku rokajte što više lajkova ljudi. Da dođe što više ljudi. Aj sam ja kriv što smo tako do. Spartans! Ne, mačka sam ne napada. Ja moram nekako, gledam tako u tvoj kombat. Internet, bagasko. Če? Bravo, atskijam. Atskijam, bra. Gde si ti pošao, prijatelj? A družne, reviš... 9 power upova, druže! Pazi! Pa vežem baga! Šta ti baguje, bre? Pogledaj, brate, na telefon! Ja moram da gledam u tvoj kom kako gledam. Če. Piece of cake! Ne mogu, brate, baga, mi nema šta. Pa samo drži se ti mene, druže moj, pa nek ti baga do ujutru. Ajde, da še ljubimo. Znači, nemoj me nerviraš. Cmok, cmok. Nixi, hvala za follow, SrkiXD, hvala za subscribe. Vidi, ja sam uzao Otis. Što mi je ovo game za 11... Đorđe. Zdebali. E tako, bajo. Aj s čarapama, bajo. Ajmo. Šta je s čarapama? Šta je ovo? A što mi se ne čuju donacije? Čarapama. Ej bi ga! Jedanest katopera! Hvala za krofnu, hvala za heart me, hvala za fist bump. A co? Hvala puno. Ču, što se ne čuju donacije? Sačekaj, Đorđe! Jedanest katopera! Alo, ne zanima me, druži. I kad budeš bio pet? Čuti. A, čuje se. Nego sam ja glubo, otprilike. Pojačaš. Ljudi, molim vas samo što još lajkova na TikToku. 11 katrofeja. Desi beba tebe, desi Vukex ba tebe. Hvala vam za follow, ljudi moji. S kime ja imam isi. Zašto Vibak Zulut promoviraš? A zašto ne? Oooo, šta mu reče devojčica? Ne razumem. Oho, ček. Alo. E, neću, hoću ovdje. E, poješ kjer ću meću. Smir se. Gdje si Floyd, brate moj? Ja ću... Daniela, gdje si Daniela? Stojić, hvala s follow. Jesi dobar, bratko? Miga, Miga, jesam, brate moj. Hvala ti za ove giftove. Ljudi, imam 7% baterija, evo uskoro. Udra, maram ići. E, a co ćemo, posle napravimo hide and seek map. A? Posle napravimo hide and seek map. Ko familija. Nije ti normalan live pored tebe, znam. Posebno nenormalan bude kad uključim live. Tad posebno ono... Alo.
Nerviraš mene, a ne samo publiku. Ja ću. Gledam svaki dan klipove, hvala Stojičiću, brate. Jel stavljaš oznake? Kakve oznake? Alo, Maša i medvjed? Prestani me spremati! Umri! Jedu sme! Uzmi to. A co jedan? Gde si Lakiša, brate? Koliko si skupio Mega Pigu? Nisam još! Tek treba da igram, ljudi moji. Jole, pazi. Pazi dole. Sam polako. Bacit. Sam polako. Samo polako, samo zdrav. Ne daj duzme. Ne dam. Mamu ti ja ću. Bravo. Najljepši si youtuber, Lazare, hvala Lazare. Prvi put vidim Đoleta na streamu, aj kako prvi put, brate moje. Šta je šarabom, maj, gdje šarab? Mišljenje o Goldenitu. Nemam neko pretrano mišljenje o Goldenitu. Kupa pička. Uglavnom bio sam u pravu kad sam vam rekao da će se on vratiti na YouTube. Niko me ne vere. Moj klub već napunio Mega Pig i moj Mega Pig is full. A ja nisam odigrao još, moram tek odigrati. Gdje je naš? Čekaj, imamo još kod questova duo. Dobro, solo, imamo ovdje Piper, Ems i Pearl. Mogao sam sa Pearlom. Prva? Evo ga, Pearl. Prda. Ajde, ajmo. Napio se, ma ne treba nam alkohol. Prirodno smo ludi, mislim Joel, ja tu i tamo. Sutra, da, nije sutra, preko sutra. Popodne. Tako da ko hoće mu otvaram Mega Pig, nek se javi na Instagramu pa da bude u klipu. Da mu otvaram Mega Pigić. Ajmo dol. Aj čekaj me. Ja to je lijepo da vidim kod mene. Peder. Moj brat Peder. Pa mogu ubiti ovo. Aj dođi vam, prati me. Znači ubit ću te majke mi. Đorđe. Ne dira ti mu brat. Nop! Pazi. Nemoj! Ubijem, ne znam. Brate! Šta sam ja rekao tebi? Ne znam kako mi ubio. Kako ti ubio? Ubio ti žbuna bre, desno, ja ti kažem nemoj ulaziti i ti ideš. Kažem, prati mene i ti opet ne radiš to što sam rekao. A daj, nema me zajebavati, brate. Usereš odličan game. To ti je brat, nažalost. A šta ja da radim kad 5 puta su ja? Mori, pozdrav za Marka i Teo, ljudi, dobrodošli si na live stream. Što pa mene si rašao? Adine, kako baje? Ok, meni ovo mašno ko mašno, pa... Daš ti da iš muškarci. Nema, rešavam se, mašno. Ti ko trener limeni, da bre, to je to. To je to, Lučko. Ne radi što sam ti kazao. Nemoj se radi, baj. Nemoj. Toni, Pavle, pozdrav ljudi, dobrodošli na live stream. Ilija XD, pozdrav ljudi, dobrodošli. Udarite like, obavezno. Samo 12 tija lajkova, 120 ljudina, ejoj, Ogi, hvala za ružu. Pa je moguće ovo? Klub Jazarus YouTube i punije, ne znam zašto uopšte pitate koji je klub. Punje, ne? Pun. Punje, ne? I prati me, Vajo, nemoj... Prati, šta je ščarapala, baj? Ljudi, kak se je dobar? Biće 3 megapiga za redom, kako to?
A brate, tri Auuu, koji će to klipovi da budu onda? Jolly privlače ljude, pa Jolly je IQ 300 ljudi. Inače, ko ne zna, Jolly je džak generacije i Vukovac. I bio je prvi iz takmičenja iz matematike skoro što je bilo. Neću tebe, hoću spike. Liraj ti mog bata. Tako da će u sereni. Dobre, Jolly, ja si ga razvalio. Kostinsku butkicu. Gdje si pošao? A! Ne! Od spikea. Jedva osta živba, evo. Od spikea, pike. Taj džak generacije, Mijatoviću, da, brate moj. Tako da, znate šta mi je drago? Što, pazi, Jolly se ovako uvijek zajebava i glumi budalu. A Jolly pametniji od 95% četa je. To mi je samo drago. Ajde da ono baš da je loš džak u školi to, pa ono glup. Ne, brate. Ne, ubiše me! Jolly pravi content, bato moj. Jolly IQ 300, samo što niko ne provaljuje. Jolly ima godina, 10 godina, 4. razred. Nije od mene šalim. Ne, gdje si Ivo? Ne, mislim ja sad da uvredim nikoga, ljudi moji, nego samo kažem, posljedno zove hejtere, što... Ljudi misle to za Jolly, a Jolly, brate, IQ 300. Ja pametnije od vaše kjeva, čao, te zovem. Hvala. Nemoj biti bezobrazan sad. Rataj! Tek, sam rješio, a imam još. Udaram se, ajme. Alo. Slušajno. Pa čoveče, pa što priči. Aco, vidi, ja te ovako sam... Đorđe, ako te ja udarim, neš imati glavu na ramenima, kamo li jaja. Ajmo mi u sredin pamet. Gore. Vrati me! Pa ja znam gdje ćeš! Ne mogu imati Irću god tvoj kompjuter isto. Vamo levo. Idemo. Ajde vamo. Pazi. Đorđe. Pa ult... Vrati nema. Gadgetuj, pa št... Ne za šta čekaš, beži bre. Beži odatle sad. Nemoj, drž se leve strane dok se ne oživim. Ne može mi. Dario Lisec, srećan rođendan, brate moj, da je najsrećniji do sad. Pogoda je mene pratio, daleko je do groba. Udarite folu, ljudi. Paži ovdje, sakriji se. Ne vidim. Šta ga razvali sa gadgetom, mamu, levo, a je gotovo. Neću gadget. Ne sad! A ne! Čao sam da sad sam gadget. Đorđe, ubit ću te. Knock! Uje. Neš ti mog batu dirat. A ubiše me, druže! Beži od mene, beži od mene! Uj, dobro je. Ubio sam mene. Dobro, čeče. To je moje! Neš ti moje dirat! To. Kantaro! Hvala za 20 ruža. Thank you very much for the roses. Ačka! Neću onaj punjač brzi. Onaj, bešči. Daki, hvala za follow. Martin Milošević, hvala za follow. Čekaj, bre. Aco prdi, ja dobio 20 ruža, svaka ruža, jedna ruža, jedan prdeš. Blog baby, neki nemaju roditelji, nije lijepo na nikakvom načinu da spomeneš roditelje, samo nemoj pričati drugima. Lupaš gluposti, brate moji. Znači to što on je rekao, ne znači da je rekao za sve. Ko nema roditelje, nema roditelje i to je to, moje saučešće. Lazar Kosta, Strahinja, CR7, Đorđe, hvala za follow, ljudi. Samir Lovac, Babura Mića, hvala za follow. Gdje si Rejhane, brate moje? Nikola Đorđević, Team Puma, hvala puno za follow. Gdje ovdje sad Đorđe? Đorđe! Je stavljaš oznake na YouTube, kakve oznake? Najjače sam, hvala za follow. Ovo je najluđe dete koje sam vidio. Ne, on normalan je on dok ja ne upalim like. Kad upalim live onda poludi. Ono, poludi, vice, poludi! Novak 14, Alek Marković, Simi Goat, Messi, Klub Fan, hvala puno za follow. Oću posrednji sok. Da.
Rekao je pametniji sam od tvoje Kević, ali te ja mislim da to nije baš lepo govoriš u bilo kojem. Dobro, druže, što kaže, it's a joke, not a dick, don't take it so hard. Šala je, nije, tako da ono, pustite se malo. Ko je rekao te? Nikola Vukčević, šta pričaš ti, druže moj? Lamarki, gdje jesi Lamarki? Hvala, brate moj. Kaj će fort? Neće danas... Live će biti do nekih 10 sati možda. Mora čovjek izlaziti u kafane. Jo. Aco, gdje ti je brz punač? Evo ovdje. Gift me, I want to punjene pa, majdolo. Pa kako će but I am... Čekaj, imam rješenje. I am... Alo. Alo. Imam kabal od 3 metra. Ne zajeba mi to sam. A ja bi išao i to sam naručio s AliExpressa. Pa što mi nisi rekao, druže? Možda punjeti kole! Što mi nisi rekao gdje ideš? Pa trebao su kića sam ti mogu. E. Pa trebao si. Pa ko? Ljudi, učlanite se svi u AZG Fans Club. Da puni? Unira. Pa ja baje moj. Svi se učlanite u moj AZG Fans Club. Zato što su svi... E da, Joel je napravio AZG Fans. Znači AZG razmak Fans. Ušta ga followera, AZG Aleksa... O, AZG Aleksa Mičić, to brate moj, hvala za follow. Jak, Matke, Roblox, Zoros, hvala puno za follow. Ono kao da ga Brawl Stars, Brawl Balkan igramo, Brawl Stars... Aha, če. A stavljam brate oznake, ali to je u podešavanjima brate. Kobarske pičke. A što jesi morao pročitaš na glas? No. Majmune. Tikamo sve. Ilija, pozbaz. Aco, Marko. Aco, Marko, kad... A. Nog, nog! Ja ovo ima da kupim. Čečem. Nijeco Raković Buras, hvala za follow. Udarajte lajkove. Lovre, hvala za 20 ruža, ljubite brat. E, nemoj. Da napunim ja ovaj. Čekaj, pazi. Dođu vam. Dođu vam. Čekaj ba! Spor si ba jo, ja ubio vam ceo tim, vidio. Viš da ga bao rapova? Je gotovo pet? Nije Lovre, vrate, ni blizu, nisam igrao par dana. Na 33. sam tiru, a treba tek da kupim Brawl Pass Plus. Pa ću onda tu dobiti još malo više. U, brate, ovaj Pearl mnogo jak damage. Nemoj mu se približavati kad ima ult. Diće te u tri lepe materne. Valja pičke. Alo! Pa... Ne, počinješ da mi ideš na živac, brate. Počinješ da mi ideš na živac. Nemoj da psuješ, brate moj. Nemoj ti na teren. Ja dojde ga u Kenjama, batina. Dođi ti. Ja budem rekao Dani, kako psuješ, druže, neš doći za dve godine. Alo! Gdje si, Janu? Ne to ne, gledam misli, imam solo knockout, imam roll ball. Nemoj, ne, azo, ja te imam mnogo. Aj. Georgije, nemoj da tražiš trade na mom kanalu, brat. Nemože! Floyd, pitaj, bata moj. Imam Leona, Amber, Gordus. Kupi Joe, u pravu paspus, pa kupi ti. Dajte 10 evra pa ću da kupim. Hoćeš ubiti. Ne, Veljo, ne navijam ni za koga, brate. Moram da baci. Pa normalno. Taci na dobit, bebe. Pazi, poginu. Jadan. Ja ne mogu, ja moram nešto. Oku! To je gadget nije ni zašto. Pa da, pomogneš malo, no? Pa, pa,
Šta ja radim? Kućam krovu. Čekaj da... Da ishealam malo. Da bi zatarali u ćošak da i dignem ultom, to bi bilo dobro. Đorđe! Šta je? Pa pucaj u travu ovu ovde. Eto, ne, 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 čekaj, ne, gledaj. Au, brate, Emily, ne verujem. Au, gotov sam. Ne, ne, ne. A si debilčina, braje pa moj. Pa sed, ja! Znaš li kad su mi mogli njih da ubijemo, brate moj? Pa... Pre 300.000 godina smo mogli da ih ubijemo. Ti da igra, a ti, mrš bi opičku, mater. E, to je za mene ureda, čuješ mi mamu. Imam ja mamu, ne, šta ne, još sam rekao mrš u. Pa neću ja da se vraćam tamo. Jel ima knockout? Nema! Ima knockout. Sada ću da dam kod, ljudi. Ja i Đole smo ko... Ćale i muđa. Sam ja Ćale i muđa. Jovane, hvala Jovane. Vladimire, Pavle, hvala za follow. B-b-b-b-b, Sens, hvala za follow. A ko? A Ćale i muđa. Šta si? Ćale i muđa. Iš debil. Nemoj to da radiš. Jel ti brat akustik? Nije brate, nego IQ 300. Gure video. Kad su krenuli smo? Dobro baje, nemoj to radiš. To usti. Srđan. Osto Srđan. Tako. Danilo, hvala Danilo. Samo sekundu, ljudi moji. Pazi, pazi, Đole. Brate, krećeš se kao... Ko mrtva baba. Ko mrtav konj, baba. Ne smije, ne smije. Ne, ne. Kako ne umre ovo, jevem ti. Biš, biš u meni. Ne, ne, fazlo. Umrem ja, umrit ćeš ti. Čekaj, čekaj, ne, izlazi. Đorđe! Pa te sam nju da... Pa gdje ćeš, ne možda stigneš, druže. Ne možda i stigneš. Razmišljaj glavom. Vidi ovo. Ne ubim, jaj, pa gdje se sad pojavi ovo govno od zone? Ali je narasto od Đole, ja šta bajma. Jel sam blizu do moda, pošto trug ne budem nekak... Floyd, pa možu se reći da jesi, brate moj. Možu se reći da jesi. Opa, idem, lato, hoć! Si video story, rekao si da te podsjeć... Jano, a kad me podsjećaš? Moraš malo ranije da me podsjećaš. Čekaj, stani. Završio sam s ovim. E, pa sad mogu da uzem ovu labiju. Pa još je tu story. Pa dobro, ali rekao sam ti da me podsjetiš sutradan, a ne večeras. Odnosno, sinoj sam rekao sutradan, to znači oko 12.1.2 popodne. A ne sad kad live-a mi ne mogu da... Gledam. Daj mešto. Nešto. Ne.
Čeče. Open for business. Tako. Šta me gledaš, gdje si Viktore, brate moj? Gaba, hvala za follow. Šta ima ljudi moji, jeste mi dobro večeras? Kako ste mi danas? Od 1 do 100. Ne, nisam to teo. Jaj, kako... Brate, teo sam da izbjegnem. Pate se, čokice, zagu zove. Đole, ne možeš tu, sad će krenuti zona. A si glup, bajemo, a si... Čuti! A si glup, bajemo. Ti si, dečko, mu, pre mene ću, aj ću. Pa, umno sam slučajno, jer sam stao na ono govno. Pogađi vamo. Pogađi vamo, Milane, će te u seru. Kože sam vam priđe malo više. Ajde, dođi, Milane. Ko spamuje 5 minuta, brate, mili. Nemojte... Prvo timeout, pa onda ga opominjete, ljudi. Prosto. Spartans! Viš kako stavlja ovo znak, rodnice. O, ubija ove moje. A nemoj ići pravo u njega, ti si retardiran, druže. Pa kreći se malo levo desno da ne možete pogodi, ja si glup. Viš da nema gdje sad, brate. Pa nema veze, brate moj, ali tako možda izgubiš bez veze i sjebeš ceo game, razumeš? Sve ja glup godi. Jesi glup, brate. Sve ja glup godi, ali. Dobre, mi... Ugija. E, nemaš. Evo pogu... AAAAAAA! Ne deri se. Ne jebimo. Nema veze ljudi moji, ajmo! Na 50 like otvaramo. Mitik. Ima vas 160, to je 16.000 lajkova za 20 sekundi ako svi istapkate po 100 lajkova. Miti. Ajmo ljudi, like, share, subscribe. Što odreći? Pa debil. Zašto sam pičkaj? Kako je biti? Nisi osvetljen nošta, čekaj malo po mene. Tako le... Peso ljudi je na lajbu. Sam sam... Evo... Kalio ja ja, malo ja... Neću ja dobijem batine od tebe, pa bolj... Pa... Da će ti kućeš. Ne gubi se. Ja sam već gubljen. Sam gubka. Mogu ja kućne? Ljan mi hvala za ružu. Mogu ja kućne? Čekaj brate, mili malo. Udarite follow ljudi moji, udarite like, share, subscribe. Hoću ja da kućne. Hoću ja da kućne. Dođi vam bliže, ne vidiš sve. Ja mogu ja ne mogu. Bruh. Eh, Ricky, hvala za heart me. Što se ponaš ovako? Autistično. Jo, ljudi, vi ste glupi ko kurac. Znači, vama je danas sve autizam. Ok, ja vam klikla. Sada ću ti da klikneš. Ajde. Jokice bak. U ime oca i sina. Duha. Power. Jeve. Ajde govnaru. E, jojo, ideš sad na blok listu. Pa neš više gledati. Moj live, pošto si retardiran. Uroše, ko je tebe rekao da to radi? Vidi, sad ga blokirao ja, Bož. Ajde,
change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less. You check as I'm chest. What's happening next? You got the venom. Ejmo, ne dosi, ne brato dujak. Sam stava mi je visi. Stavo, ja ću dobiti per A ti Mirka, znači običan spam ono, bezazlen je 5 minuta, a vređanje je mute na ceo live i to je to. Petar Kolović, Azaros, ti si jako dobar čovjek, umeš, uvijek imaš neku namjeru da čovjeka nasmiješ. Uvijek imam namjeru, ali teško kad ovaj... Ajde. Ej, bravo. Što da promijenim? A zato što si lošni. Da sam loš, jebem. Dobar si, a uzmi Niko. Oduzem. Mika. Da će mi Niko od... Miko! Alo. Majmu. Tišina. Niko, majmu. Tišina. Kako neki ljudi nisu normalni, zašto bi došli da vređaju live-u? Pa zato što su retardirane budale. Alo, Renato, hvala za follow, brate boj. Šta ako spamamo da bi ti pročio naš poruku? Ne zanima me, nemojte da spamujete, brate moj, prosto jednostavno. Napišite sve na vreme, a zna se šta je spam. Zna se šta je spam, druže moj. Au, beš dol, beš dol. Ma su si loš, brate, glup si. Ne možeš da sudiš nekome po... Ne možeš nekome da sudiš po jednom gejmu. To ispadne kao da ti nikad nisi izgubio nijedan gejm u Brawl Starsu. I iz tog razloga ispadaš glup što tako nešto komentarišeš. Tomče, pozdrav za tvojeg brata Kristijana, brate moj. Zašto promovišeš VBGO? XMAX, brate, rekao sam ti, zašto ne? Ideš u teretanu, idem. Dimitrije, hvala za follow. Pitao sam te već jednom kad si me pitao to, zašto ne? Oješ, Ognjen kaže, dobro igraš, hvala, brate moj. Dimitrije, baš si dobar, hvala ljudi moji, veliko srce za vas. Normalne ljude. To spalato, tako jeste, brate. Evo ne sjeća. Do, Dobrković, hvala za follow. Šta je to VBGOAT? A to je Instagram stranica vbgoat.hr i tu možete kupiti jeftine V-Bakse. Ma dobar je on. Pa dobro, mislim, pazi, ja sam sa Spalatom dobar i rekao sam mu, brate, ono, on mi je, dao mi je tipa 27.000 V-Baksa da poklonim, mislim, dao mi je, ne moram poklanjati, ali sam ja rešio da te V-Bakse poklonim vama u vidu giveaway-eva kad budem pravio. Ovaj, i reklamiram njega, ali ako bude nekih problema, ali ne vjerujem da hoće, ja ću da raskinem saradnju i to je to, brate. I reći ću svima. A ako, na primjer, skamuje nekoga. Znači, ne sarađujem sa skamerima, ali zato što znamo se dugo i vjerujem da će da ispoštuje dogovor, onda... Ja bi iskreno... Mario King, hvala za follow. A ti kao? A? Ja. Eto, imam kupi te V-Bucks. Koliko ovo košta, fazon, par, 1000 V-Bucks? Ako je u shopu, ako te... Ne čujem te ništa slušati sad. Ujebote, ali me na... Gotov sam. Ne jebiš. Gotov, ej jebiga. Pogodi me, Piper, baš kako ne treba. Zid, hvala za follow, Elektro, hvala za follow. Meroje 14.3. Ozbiljno, nema ime, ekstra.
Itači, gledam te na YouTube već dugo vremena i dobro snimaš, dobro si YouTuber, hvala Itači, brate moj, živ bio. A ti uveć je kočać. Uvijek je kočo, ladno gim! Nemoj se derati, bro. Free one. Lid, došao u bazu, zemljaj. Brate, šta sam sad izmašao? Pa napuni se, e tako, brate. Tako već može. E, dođi sad on. Top. Ja ne znam zašto oni to rade, brate, mili. O, prina je dan, mogu ja li. Tako kad skoči, bolje je da skoči iza, iza nečega, znaš. Marko Kacija, šta Marko Kacija? Smeš jedan v jedan. Naravno da smem, ali zašto bi igram s tobom, bole me dupe. Još igram oko iskrivljeno, brate, sa strane da bi Đole bio u kadru. Ja imam da vam polemim košća. Zašto se meni brišu komentari hr? Ne, ne znam, možda koristiš neku zabranjenu reč, pa zbog toga. E, triks, brate, hoćeš ban ili šta, ne razumem. Jups, ups, ups, ups. U kako me... Biš, ne. Bravo. Kikaj... Germa, ima bujruma. E, zabravi, šta znači bujrum, brate? Co, moraš kikat o GSP fazu. Dobro, Bajo, dobro. Igraj, nemoj da izgubimo sad. Oooo. Aaaa, too bad. Ej, Ha, dođi mi na bombu! A sam odigrao u fullu sad. Znaš što se desio? Ubije mene, ja bacim tri tu i ovog mog majmuna i ubije ga. User, to mi je brata Dujaka. Već kako pašam u trofeje. Jesi ti Marko KC, druže, iole pametan, iole malo pametniji čovjek, može da klikne ovdje na ikonicu od profila i vidi da piše Azaros. A zadnji put kad sam provjerio, Azaros nije Marko KC. Cvetković N i Mirza Zorla, hvala puno za follow. Ti skemaš ljude, jebote. A co, a što će za taj gadget? Nije glup, druže moj, on može malo iza kamena da uhvati, da udari. To nešto prati. Evo ovako, Đole, meni je ostalo još futbal. Ajde. Dobro, ja ću uzeti mi. Evo, koga ću ja da uzem ovdje. E, ček, samo Fazla igrao dovoljno, treba da uzem nekog drugi. Fazlo, hvala, Fazlo. Muha. Evo ga, muhica. Muha. Da, da, evo koga ćemo da uzemo za ovaj futbal. Pratica. Evo. Kupi BP plus, hoću sutra kad budem snimao video. Daniela, ako je Azaros Marko KC, onda sam ja Sareza. Šta si u horoskopu, riba u poznaku škorpija. Marko i Tom Korać, Slađan Milenković, Emin, Co16ne, Pavle. Hvala puno za subscribe na YouTube, ljudi moji. Ljudi, live sam na YouTube i na TikToku u isto vrijeme. Kako se zoveš na TikToku? Ne znam, baje. Azaros Gaming. Gaming. Ma uzao bi ja i ovdje bre ovog bolesnog brolera. Ma ja brat. Ovaj. Sad sam teo reći ljudi moji. Da, znači imam za vas 10 evra. Još malo nam fali ljudi. Znate, Burum, znači da li smo dobro danas? Da li smo dobro? Da li sam dobro došao? A, jesi, jesi brate moj, uvek. Medine, hvala za Fairy Wings Heart Me. A... Znači, live smo na TikToku Azaros i YouTubeu Azaros, imate ovdje gomilu Brawl Stars klipa otvaranja, to možete pogledati na YouTubeu. A na Instagramu Azaros TV, u opisu profila Azaros TV-a imate grupu Azg Armija. Joinajte se tu, treba nam možda još nekih 100 followera, možda i manje, za 10 evra GV za vas. Znači,
uđete u tu grupu, ja ću onda tu napišiti neki komentar koji ćete vidjeti da lajkujete sa onim crvenim srcelencetom. I onda odatle ću ja izvući nekog od vas za 10 evra. I neko od vas će dobiti, znači Brawl Pass Plus ili Battle Pass, nije bitno šta. Uglavnom možete osvojiti to. Joli ima 10 godina. Video je bio brutalan, danas hvala, stavio na srcu komentar, mnogo mi znači. Bogdane nema na čemu, brate. Udarite like, share, subscribe, follow, ljudi, obavezno. Yes, pa tako, na leto 2019. A šta radi ovaj za gluhu? Ne znam. Šutni! Šutni! Jo, za malo. Moj mali ima 9 godina. Lovre! Blago tebi druže, ti imaš dete, ja nemam decu još uvijek. Idu ovo. Ne! Napadam sam svom! Nisam ljutio da stane mi. Au. Ubi ga moj, haha. Ne igraj se, šutaj baj. Ali sam glup, dečko. Sam glup. Djolo je ogroman bio mali u otvarima. Pa da, to je bilo pre 3 godine, brate moj. Čekajte, moram da se... To je bilo pre 3 godine, imao 7 godina, sad ima 10. Čutim. Dobro, čutim, izvijem se. Jel ti... Jesi ti Bloodmaster? Germa, ja šta sam, brate moj. A imam troje djece, 9, 7 i 5. A u Lovre, druže, pa ti si bogat čovjek. Gdje si desingerava, brale? Miri se, nemoj biti cao. Mama! Moj mikrofon, da pričaš sa majkom na kraju. Evo me. Nenade, Ridžale, Nikola, hvala puno za follow. Nije dobar. Nisam dobar. Team Small, hvala puno za follow. Ne znam. Dobar, evo me. A mlađi od tebe. Koliko imaš, Lovre, ha? Dobar. Nisi, bajo moj. Kažem da nisam. Moraš malo da se smiriš, mnogo se ludaš. Moram malo da smiri. Da budem najgore dete. A ja kad sam ozbiljan, onda nemoj biti ozbiljan, jel? Ništa, evo, sedim na stolici. Još 50 followera u grupi nam treba, ljudi, za giveaway. I eto, danas sam napravio neki koin. Čekamo, Đola završao. Sad ću 30. Brate, to ti je ekstra. To nema ništa bolje, pravo ti kažem. Pa, neki kao i ritim. Truly Mario Pro Gamer, Ljiljana... Ne, Ljiljana. Ne? Ilijana. Znaš šta? Jerke, hvala puno za follow. Mala mi slova, ne mogu da vidim, ljudi moji. Otkrio neki, imaš ti Instagram, mama? Saleksa, hvala za follow. Za 10 godina ja i mali zajedno u brodu. Bukvalno, Lovre, bukvalno, brate. Koliko godina imaš? Buddy, šta misliš, brate? A najprej svoju mapu, prvo staro, zdignemo svi zajedno. Napravit ćemo. Slušaj, otce, sam se. Sada se ona čuješ čekom, ja ću završiti sve, Đorđe, nema me nervaš, ajde, igramo. Dobro, aca će to. Daniela, ja starija od Đoleta 2 godine. Pa dobro, dobro. Ajde, ćao. Hugo, kaže, ja sam Barbie Afroka. Gdje sam moderator na YouTube, nema niže, pa ne znam. Izađeš lepo iz sobe. Ajmo. Jer sam ja live, ovo mi je posao. Sve su ti njega čuti, pričam s majkom telefon, meni u live-u. Ti dete. Roki, hvala za GG, brate moje. Ništa, aj neko neku leti dok Đole ne završi. Germa, ja šta nabraja sve. Roki, hvala za TikTok. Sam viš koja je najbolja grafička da se kupi. RTX 4090. Jovane, šta misliš, Jovane? Jer ljudi, ja ne mogu da stignem da pročitam ceo chat, ja se stvarno izvinjavam. Usera, šta si pitao, druže, nisam ni video.
Kako je Đole pro da igraš, brate, sa... Šta radimo, možda ne može. Aleksa, Bluestack. Hoćeš 1000 gemom u Brawl Stars, hoćeš da te blokiram sad momentalno. Ej, Jovane, pretera ga, druže moj. User, šta misliš, user? Šta se dešava? Paco, moj... Pusme Keko! Joh, čekaj, ćete pola godine. Pa je pola godine sad! Pa je nam bravo sad. Šta radi ovaj, brate? Kikaj ga! Pa da, Luć će drugi neko. Šta ovo, nešto je zabagovalo, brate. Ajde, ajde. Ček, ajde te invite. Invite me. Pa ja sam. Knock, što... 27. E, dodaš samo još 10 na to. To je sad 15. marta ću napuniti 37. Ajde, ljudi. 10 stakiću, brate. Pičof igra sam. Kad ću napraviti mapu? Ne znam, ljudi, ovih dana nemam baš vremena nešto mnogo. Čofi, a što ne piše ono koliko ima trofeja i to, what? Gdje si, Loliću? A ne, ima Meg. For life, da, 37, brate moje. Jeste li vidjeli kad... ovoliko mladog 37-godišnjaka? Roku, hvala, Roku! Hvala za follow. Bravo, a vi znaš kako imaš 28. Hvala, vrate moj. Gdje si, koco? Roki, hvala za heart mi. Luka, hvala za flame heartovi za ružu. Baću ovdje. Pazi, ima ult. Pa vrati stanu. Imaš 25, barem znaš tako. Hvala, dare. Pa pazi, obično mi kažu da imam 27-28. Pazi, ne kontam, ti čitaš iste komentare ili je do vremenske zone? Ne znam, brate moj. Fashion Show Brawl Stars, hvala za GG, brate moj. Prvi gift na TikToku, hvala puno. Aco, odo da jedem pa dođem. Ajde, Floyd, prijatno bilo. Ačka. Drkov, pozdrav, brate moj. Nikola Maksimović, poz. Danilo, hvala Danilo. Tamamović, veliki poz tebe, brate moj. Šta? A? Brate moj. Šta? Nemam mapu sad. Ako ne. Možda imam. Ajde, vidjet ćemo. Moram rešiti misije. I moram i Piggy Bank, brate, da rešim. Pa češće, pogledaj si je završio misiju. Nisa, imam još jednu. Šta kaže, Goca, on ima 18, samo vas mulja, jašta je. Pozdrav za Gabriela. Ljudi moji, ja ću morat da počnem da naplaćujem ove pozdrave. Mnogo ste prezahtevni. Oj, brati! Radio ću! Boksili! Baci loptu, baci! Lop hija! Ko? Sad ćemo, polako. Baci mi ja! Užaj, pozdrav za Đoleta, hajde Goco, hvala što si sratila. Vedade, hvala za heart mi, Capke, hvala za ružu. Ajde, au, umreću! A nešto je umreću. Samo izbaci loptu, jebem ti, tetku. Pa da si ti ne bijaš gore da igraš futbal, to bi već bila druga priča, ne znaš. Jaurea! Halo! Pa brate, viš da mi bi stanova, brati! Pa to si ti jebot. Brzo! Brzo meni! Pa... Zaj, što ti daj? Spartans!
Meni je ukucao kod, meni bro sad nema vazu bro, ne razumijem Đole. Gdje si Kosta, brate? Maki FX Marko, hvala puno za subscribe na YouTube-u. Ja sam na depresiji na Daki. Znam, Daniela, da si ti depresiji na Daki. Kaj si, završio Kosta? Yes. E sad igramo, hejde se. Moco, hvala za follow. Fiat Stilo, hvala za follow. Sad igramo, što ima? Ne, imam ništa, boss fight, a ovo ću da rešim. Sutra ću da ključam to ovu. Koga si sad? Da prebacim na mini. Što na mini? Pozdrav za Alju. Joj, moraš i tu završiti. Imam i ovdje neke misije. Ne. Ne, ti moraš. Tebe. Solo. Brate, ovo sve imam sa brodarima, nemam tipa neke modove. Evo je modovi. Duo. Duo ćemo igrati. Ljudi, mi ćemo sad malo igrat duo. Dobro, ba evo. To se ne rijaš, pobedili smo za njih. Do not disturb seat. Jagodiću, pozdrav Jagodiću! Ajde! Ajde! Halo bre, smiri se malo. E da imam, s kime imam? Znači imam dva sa, tri sa bulom, vrate. Tri sa bulom. Da iskombinujem ne, više ovih misija. Teško imam da ćemo igrat, hajde si. Iv. Znaš što sam ja to htio? Ha? Da napravim, ne znam kako napravim drugi akaunt. Da probam da rerolam ove, možda mi da nešto normalnije. Solo ili Hadzone? Evo moram da... Ponovo. Aco, kladio sam se na Janka i izgubio ogromne pare zato što meča nije bilo. Ljudi, ja ne znam zašto vi, to je fake. Rekao sam 100 puta. Janko koji ne jede ništa kod kuće, brat nije... Ali rolač je ovaj. To je fake drama bila, znači... Opet Hadzom. Mrš! Mrš! Imaš Samber quest? Ima. Ja. Hajmo s bulom da probavamo pa šta bude. Jesi nešto propustio? Pa ne znam, brate moj. Nikola Milenković, pozdrav Nikola Milenković. Dobro došao na live stream. A čekaj. Možda mi napraviš drugi? Ivo, ne znam, napravit ću ti. Već ti ima neki drugi. Ako sad vratim pare, Aco, kladionica ne da. Pa naravno ne da, druže moj. Hehehe, oh, pa šta imiš kako bi se kladionica obogata? Nemojte se kockati, ljudi. Nemojte se kockati. Ne možete da pobedite. NS Som 1, Bagi, hvala za follow, ljudi. Tako imaš. Ljudi, ako hoćete da se joinete u moj kut, morate imati barem 8. 5! Sve jegate ovo. Beži nazad. Sam po lakice. To trošiš u basic-e, treba meni pomoć ovdje, ba jo. Zašto čekam, brate? A sad čekaš ti Buđu Marijanovu, sad čekaš. Eto, sad čekaš ti. Sad čekaš ti, slušaj mene, druži, nisi ti pametniji od mene. Pa jesam. Nisi, druži. Al kurč sam. Alo! Ha? A mi ćeš zvezdu, pičku tjeve, pa ne boj da psuješ više! A dođo ćeš ići kući momentalno.
Daniela, sam je zaspala na tvom live-u, pa dobro. Kamera. Zakucala kamera na TikToku kad sam udario šakom od stola. I sad ko zna kad će se otkočiti. Otkočit će se ovdje radi, ali... Sekunda ljudi, sekunda. Evo nas. Oho. Tatskara, Mladen, hvala puno za follow, Hrv, hvala za follow. Ovo će biti legendary. Ajde! Neće. Au, ajmo ljudi moji. Koliko? 121 lajkova, da otvaramo Mythic. Što psuje toliko? Reci mi da ti kažem. Ne znam zašto psuje toliko. Irfo, pozdrav Irfo. Kupi Jolu PS, daj mi 10 evra pa ćemo kupiti. A? Što te pitam? Star power za Franka. Ali je Bojan specifičan, ne. Ajmo, ajmo ljudi moji, lajkujte, lajkujte, ima vas 200. To znači za vas 200 kad biste roknuli po 100 lajkova, to je za 20 sekundi 20.000 lajkova. I što više lajkova imamo, više će ljudi doći na live. To tvoj malac nije, to mi je brato Dujaka. Dolazi ko mene svake dve nedelje. Fashion Brawl, hvala za Wings, Cavke, hvala za ružu. Vojvoda, hvala za dve ruže. Što je ljut, malo se ja izdero na njega zato što je psovao. Srbija, Lovro, hvala za follow. Ja mislio tvoj, nije, nije. Kamo sreće da je moj. Milovan, hvala za follow. Ajmo ljudi, još 21 lajk da otvaramo, ajmo. Mislim, izvijam se, ali moram ovako da vas, na neki način da vas privučem, da lajkujete, da bi došlo što više ljudi na live. Vuk, pogodi kosi, Ibrahim, 389mk, hvala za follow. Miro, Prospajić, Tekica Mitrić, Mata, hvala za follow ljudi. Ajmo, još 13.000 lajkova. Miksa, Dali, Ivan, Sok, OK, Nutella, Nikola, hvala za follow ljudi moji, eto vidite kako odmah dođu ljudi. E, pre nego što otvorimo ljudi, sad da vam kažem, znači live sam na YouTube i na TikToku isto vrijeme, zapratite me, znači na TikToku Azaros, YouTube Azaros, a na Instagramu Azaros TV, jao živote, hvala za ružu. Na Instagramu Azaros TV imate ispod opisa grupu AZG Armija. Joinajte se tu, na svakih 1000 membera dajem nekom 10 evra. Znači, izabrat ću nekog iz grupe i dat ću mu 10 evra, možete kupiti sebi Brawl Pass Plus ili šta god. Ajmo ljudi, lajkujte live. Ja jedem Nutellu, Nutella najbolja. Andrija, hvala za TikTok. Jao živote, hvala za ružo. Andrija, hvala za Flame Heart. Skin, pa ne znam, ajde, otvaramo ljudi. Evo, ajmo na 121, još malo lajkova, otvaramo. E, prešli smo. Otvaramo za 3, 4, sad. Pa dobro, nije loše. 200 kredita, prećemo ključati Sema. A nećemo da platimo, baja. Nećemo da platimo. Irfo, super je. Šta je super, brate? Ja ode na YouTube. Kako god hoće ljudi. Znači, live sam na YouTube i na TikToku u isto vrijeme. Evo, ima 300 ljudi na TikToku, ima 250 ljudi na YouTubeu. Pa gdje god hoće da gledate. A, 200 kredita, da. Nije loše. Gdje si Stojko, brate moji? Emra, hvala za za follow. Ja sam nova, Emra, dobrodošla. Još 50 ljudi u grupi, ljudi moji. Šta ja radim, gledamo telefon. I izgubimo. Brate, ali me samleše, au, pa 8 power upova nije ni čudo. Mnogo power upova ima, ne možda gubiješ. Jel bio uzeo Viking Bull skin i prije do... Ej.
Sam išao plavom kartonu hudalo, prvi put čujemo tebe. Jađo, gdje si Jađo Alfa? The O Gamer, hvala za GG, brate. Stojkov, hvala za Heart Me. Kecanović, hvala za follow. Dragane! Pa roditelje nek te kupe, brate, Brawl Pass. Sramota je da ti tražiš od mene da ti ja kupim Brawl Pass koji košta 10 evra. O Gamer, hvala za GG, jebe. Jedan sam preživio, Stojkov, šta ba je? Hoćeš opet praviti otvaranja? Pravim Roki, brate moj. Ljudi, kad skupite Brawl Pass, šaljite mi na Instagram informacije da otvaramo za videoklip. I sad kad bude ovaj bio pig, brate. Za dva dana, znači preko sutra popodne će biti otvaranje piga. Nemojte ulaziti u nalog, samo javite se meni prvo. Enise, pozdrav Enise. Milivoje, hvala za follow, brate moj. Gdje si Jazg Nikolić, brate? Jole. Još 10 tokena za mega... Ne znam, brate, da li možda dobiješ? Dobiješ 15 tokena i to ti je to. Ujevo. Brate, mili, sad ga ropni. Ej, pa, a, kratko si bacio, moraš da ga prediktaš, da baciš ispred njega. Beži, ubit će te. A ult, Đorđe. Za koga bi coin sa ušao moj tim? Ne ulazim ni u G team. Novi sam, sub sam se. Milivoje, hvala Milivoje, brate moj, veliki pozdrav tebe. Jel 20 star doprava max iz Piggy? Jeste, ali nešto sam čuo kao da će da nas časte. Da će biti kao 3 mega piga za redom. Ili ja to nešto nisam dobro razumeo. Jel ti to main? Ne, ovo mi je mini account. Miloše, hvala za follow. Sanike, PUBG Mobile, hvala za follow, ljudi moji. Taj nekog jakog brulara uzmi. Ovaj moj nema domet. Kratak mu fitilj. Kog si puta pobedio? Otkud znam, brate. Kad će novi video? Izašao danas. Ali slabo nešto pregleda bilo. Meni bolje dropovine kutije, pa meni su bolje kutije bile. Kuta je baš ja. Hoću da pobedim. Ljudi, još 60 subova do 142.000 subova na YouTube-u. Marine, hvala zvono, meni su sad bolje dropove zato što imam sve. A to, pa dobro, to da. To da. Tu igraš samo sa bulom. Aj pogađaj, zašto igram sa bulom? Nije. Tomče, hoćemo neki banić malo, a? Da iskuliraš. Juj, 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 juj. Auuu. Beži, beži, beži. Još malo mrtav. Zezno sam se. E, vamo uzmemo power up, a mamu te tvoju. Ranka kaže na 30-25 rank. Ne, brate, ne, imam misije za Bula, zato igram s njim. Je li istina da se vraća kutija? Nije istina. Jole, ti si sad. Dobre, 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 ovo smo dobro odradili. Brr! Ajmo, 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 ajmo. Da, brate, vježem muku. A, ne mogu mu ništa sad. Beeeee! Bež vam kod mene. Milorane! Otkrio si, ajmo da rešim. Pa no, od... Beži zonu, beži zonu! Pa ne može od ovih, brate, ima onaj... Beži zonu! Iz čega smo se sad izvukli, baje moj. Iz čega si se ti sad? Da.
sad leći. Uči, uči, uči. Bravo. Not, not. Ho, ho, druže, koji game? Koji je ovo game bio sad? Znači, ljudi moji, ovo je bilo za video. Znači, ovo je bilo za video. Bilo za video. Aco, pišem trenadžu vezano za Megapik, važi Lakiša, brate moje. Znači, ljudi moji, Gamer, hvala ti puno za giftove, brate moje. Hvala puno za heart me, ko je ovo, brat Sanjin? Sanjine, hvala, brate. Aco, uzmem gadget, ovaj. Pa ne znam, brate, koji hoćeš. Koji gadget uzmem? A viš, brate, 6 misija rešavam odjednom. Moram da dilam damage, ali... Ček, ček, da vidim da li možda... Čekaj, a ovo je solo? Jel, ja, a ja nemam duo, možemo nešto drugo? A imam, imam duo, deal damage u duo. Znači, i tamo duo vidimo 5 battle. Da, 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 znači ipak moram duo. Moram, pa... Da, jedan... A vidiš da moram da defeatam... Da, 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 da. Malo je zajebano rešiti ove misije sa Bulom, ali rešit ćemo. O tom potom. Je bilo jedan s fanovima. Mateja, pa bi, brate moj, ali nekako nemam vremena, razumeš? Ako misliš za klip i tako nešto. A i ne da mi se to, mislim, smatram da je gubljenje vremena. Znači ću ti najviđu za pik. Bagi, važi, važi, Mateje. Znači, kad skupite ceo onaj Brawl Pass, I ove Piggy Bank, mislim, prvo ide Piggy Bank, Brawl Pass neće biti skupljen za još 5 do 7 dana. Pa mi pišite, ljudi, da vam otvaram za klip, ako hoćete. Ujebot, nisam ni vidjeti baš, gotovi su. Čitao sam chat, nisam ni obraći pažnju na... Đuro Horvat, hvala za follow, brate. Dinamo, hvala za follow. Pogledaj što sam ti dao u Fortniteu, kako to da vidim, Blog Baby? Bra. Moram da uđem u Fortnite prvo. Đuro Horvat, hvala za heart me. Ja sam debil. A i ja sam. Stavi. Uđeš u Fort vidjet ćeš. E pa dobro, to kad tek budem ušao u Fort, hvala ti Blog Baby šta god da je. 5. maja svraćaju kutije ljudi, Supercell nije najavio, tako da ne možemo da znamo. Ne možemo da znamo, koliko trofeja imaš? Na mainu 28.500, ali nisam igrao 2 godine, tako da ono, imao bi dosad 40.000. Ajmo. Jolo ima 10. Zato bi bilo dobro da iz dropova da dobijemo kutije. Pa ne, to bi bilo bez veze. Bolje da vrate kutije, samo i to je to. U kineskom Brawl Starsu imate kutije. U oficijalnom kineskom Brawl Starsu. Ali mislim, ne možete da instalirate taj jer Kinezi imaju mnogo velike restrikcije. Morate na ličnu kartu da instalirate aplikacije, tako to. Imam 8900, ali dobro ti sve tek počeo onda. Bruh. Da bre. Pa ti je bre... Kina diktatorska zemlja. Daki, hvala za 3 ruže i finger heart. Sada ti imao ult. Pusti mene, da dobijem ult to. Spartans! Doći na Piper, jebote, pa šta čekaš, novu godinu? Da. A, brate, ali si usro game sad, znači nisi svjesan koliko. Ja bežim, ja moj jedinicu moram spasti. A sad? Potroši gadgete bez veze, brate. Knock! Moram kila damage. A, brate, ništa ne znači. Eto, kako me ako brzo skinu, brate? Kako je bull sranje, to je strašno. Nemoš tu ništa, moraš bežiš. Pazi samo da idi okolo skroz. Nemoj, pazi. Yeah. Yes. Ne. Sačka me. Sačkam đavola, umreću sad. Ne može. Ne može. Vlog baby, blue stack, brate. Samo ne znam, neki ne uspevaju da instaliraju. Izub, neke matične ploče ne podržavaju BlueStack, pa zbog toga moram na virtualization technology da se omogući. Duo Gamer, hvala za flame heartove, brate moje. Hello, I'm a new YouTuber, I mean brawler, Leon. You can help me with something, I can't, sorry bro. Treba mi ona kao pozivnica, ja poslao je, moraš prihvatiti, ti mogu poslao slike i ostalo. A, backstring, važi.
Aj, barem su drugi. Pa dobro, i to isto, ali... Ljudi, nemojte mi pisati da se vraćaju kutije 8.5. To nije istina. Pa na, ja. A, brate, neko je pustio bubu. I rekli da izlazi tamo u maju ili avgustu i sad ću to vas pričati do maja ili avgusta. Po ljudi, to se ne zna. To kad Supercell bude izbacio notifikaciju, onda ćemo znati. Još 46 subscribera do 142.000 na YouTube-u, ljudi moji. Zapratite me. Dure, hvala puno za giftove, brate moji. Znači, molim vas ljudi sa TikToka, idite na moj YouTube kanal Lazaros i samo se subscribeujte tamo da dođemo što pre do 142.000 subscribera. Hoćeš? Pazi. Mateja, hvala. Nemoj. Koliko ima toliko velika? Ima domet, brate, kod da ga boostali. Čekaj bre, mutao sam nekoga vam u chatu. Veliki podres za Bakira. Pa, kako podes ti? Hvala za gifte, brate moji. Kako podes boost X? Imaš na YouTube tutoriale sve, brate moji. Da, brate, sam uđena. Stevan Vučanić, nemaš ruke, nemaš niti mozak, pa si živ, druže. Opušteno. Aca Armando, hvala za follow. Makedonijan, hvala za follow. Hoćeš? Da bi sad ti skočio na njega, ali ne možeš. Ne možeš! Rekao sam da skoči. Rekao sam, kad bi ti sad skočio na njega, ali ne možeš. Pa nije to, nego fizički ne možeš. E, sad možeš. Nemam. E, do mojega. Gotovo, e jebe! Kakve žbunjare, mrtve, ja ne mo... Moraš biti malo brži, brat. Nemam. Gear. Viđa, nemam gear za njega. Ne treba, ne, pa ne to. Rate, što me nervira je bulija, bote. 15-ica, pozdrav 15-ica. BMW 535, hvala za follow. Što ja ću ne igramo, kako... Ajde. Kad budeš prihvatit, ja ću poslati... Važi backstring, nije problem nikakav. Eci ga. Samo hajde. Zato što rešavam misije, Đorđe, jer nemam mnogo vremena danas. Idem kasnije u grad. Duki Dule, Danilo, hvala za follow. Što možeš sad? Zato što svaki put dođeš za vikend. Kada dođi? Pa dođi radni dan. Pa jebem u školu. Kane... Pa jebi ga. Pazi. U, ovo je treba sad sačgati. Ej, ništa od toga. Juj. Fiat Stilo, dobro sam, kako si ti? E sad, ne. Stari, da. Skoči na njega! Beži gore! A kako ne provališ žuže kad se već tri tima približavaju, izgubio si priliku da gubiješ, bežiš nazad. Znači, razmišljaj glavom. Imam glavu, ne muzika. Aj. Šta je to nije samo za fižanje? Aco, ja mislim da je Kristijan Glubović najjači u BGU, ni blizu najjačeg društva. Pazi! Aj, mi koji majmuni stojimo ovdje na... Doći će sad ovaj majmun na nas, dođi ovdje. Dođi ovdje. Stefan Vas, gdje si Vaski? Šta ima? Veliki pozdrav za Konstantina Nasevskog. A to ne! Pa ne, pa... Beži. Ne može ono. Biško ne. Brate, ulto sam! I sjebo me majmun! Ja ne mogu da vjerujem. Gale me usporio i prekinuo mi ult. Jel moguće to? Baš sam ja. Je, baš ko sam. Ma brate, viš da rešam misiju. Imam četiri misije sad. Miki bro, hvala puno za subscribe na YouTube-u. Dog Cat, zašto tolike emoji stavljaš, brate? A to? A? Ja ga gledam sve što. Prvi. Može. Da sam rešim u mrtvu misiju. Aran drugo mjesto. Lazare, ne zanima medit, brate moji. MB 1510, reci, brate moji. Kad će giveaway? Kad pređemo 3000, brate moji. Membera u grupi na Instagramu. Nemojte praviti lažne naloge, samo blokirat ću vas odmah, to je to.
Dobro sam. Dobri videi, mb, hvala brate. Bas, bas, beži gore. Beži gore. Pa beži gore kad ti pa kažem. Neće, kako neće, brate. Dule D, hvala, Dule D. Dule Duško. Prati me. Obrati me. Osić. Bitna je da sam se ja sakrija. Sakrija. Iva Vuk, ej Ivo, hvala ti Ivo. Aj sad, aj sad, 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 sad. Pogodi ga Bog, te mazo. Ovo je bio easy kill, beži. Prati me gore. Pa brate, ježi me ubijem Spike. Guraš se među tri tima, druže. Pa brate, imao sam Spike-a da ubijem. Ne zanima me, ako ti ja kažem beži gore, bežiš gore, kraj priče. Prati me. Hoće me. Ne. Vidiš koga treba ubiješ sad. Kako to omašiš, brate? Pa brate! Pusti me. Zasmešaj. Pa ljutim se to što ne razmišljaš glavom. Pa brate, neću da... Znaš da me svi jebim. Čekaj. I jeste i od svih ljuti... Pa jeste, imaš kaj prečar! Eć! Pa te nerfali. E kapiraš ti... Ništa. Ništa, ništa. Znam da ovdje kaže sam glup. Nemoj ti mi da sam ja glup, ja ne znam da ti još da mi... Aj sad, alo, alo! Alo god, nemoj čekaš kraj, groto! Ja sačka da pokupi sve. Šta, izgubio bi se? Sa skila, pa ne, brate. Brate, izgubio bi se. Pa i da sam došao... Napadaš godma, kad si se sponovao, imaš damage immunity. Ne može da te ubije, kapiraš? I on će tebe da gađe dok si pod štitom i istrošiš svoje basic-e. I ti ga onda lagano završiš. Ovako je pokupio one power up-ove. Tebi isteko protection. To je to. Hoće biti Fortnite, večeras neće. Gdje si Mia? Ja. Ajde, Joli otvara. Reć. Šta hoće? Prc mi lojka. Ne. Klik će ništa slučajno. Ljudi moji, još... Da ti namestim, pošliš ti kraj! Nemoj da mi namestim. Još 35 subova do 142.000 na YouTube-u. Tako da, ko može sa TikToka neka pređe na YouTube, samo nek udari subscribe i... Evo me Mia, gdje si ti, šta ima? Reda je to. Čekaj, ba jo. Pa... To mi izlazi stalno. Jesi kupio Battle Pass? Nisam još, gdje si sabe, brate moj? Bravo Pass, nije Battle Pass. Dobro. Knock, knock! Super, sam 4 godine, mislim, molim te pozdrav. Fortnite Strale, veliki pozdrav s tebe, hvala ti puno što nas pratiš 4 godine. Ljubite, brat. Jovane, hvala za follow. Kad će Fort? Sutra, danas, neću stići danas. Irvine, hvala za follow, znači još malo... Sad je 9 sati, znači do 10 sati će vjerojatno biti live. Koji su koraci za giveaway? Samo me zapratiš na Instagram Azaros TV i uđeš u grupu Azg Armija. I to je to. Sabi! Hvala za fist bump. Miki Tajmen, hvala za parfem. Šta radiš ti, Đorđe? Tucaš, šta tucaš? Tucam! Pa, alo. Joj, Đorđe. Gore. Ubit ćete, majke mi ćete ubiti. Znači sad namjerno. Pa nije! Namjerno me jebeš sad. Namjerno me jebeš. Jebem. Ti kaži da te jebeš. Sad je napada. Knock, knock! Sad je ne možeš, gotove. Joj, bol. Strajo, Frane, Šuto, hvala za follow. Pa ne znam kog bravora da uzmem. Ja sam... Mi dosad našao... Oooo, Sabe, hvala za fist bump, bro. Pis je završi. Daj mi neko bravora da... Zato moraš još jedan nalog da. To, brate. Još jedan nalog da. Pa to, vidiš, ja sam... Mladene, veliki pozdrav za tebe i Ognjena. A to, pa ja imam drugi ovaj Google ime. Ovaj neki... Sabe, jesi živ, brate moj, nema te u zadnje vreme. Šest. Radiš nešto.
Lakiša, koliko sam dosad, nisi brate. Sam da rešim misiju sa bulom, ne moguš da ga gledam očima. Što uzeo krova, majke ti? Zašto nije misiju zemlju? Druže, tek sad neće, ador. Hoćeš kupovati Battle Pass za video? Da, hoću. Brawl Pass. BPP. Žurio sam. Amare, hvala Amare, brate boj. Uzam ja ovaj desni vamo. Brat, sad plata 1000 evra minimalaca, samo sjedim i uživam. Ekstra, brate, baš mi je drago za tebe. Daj nama, pozajma ove. Ali zbog posla ne možeš da dolaziš tako na... Pazi, ima ult. Sad! Puni ga! To. Dedje. Kako ne umre od... Nice piece of work! Kad ćeš Fortnite sutra, bato? Aki prvo hvala za follow, a? Meni je najomljeniji ono od kit. Can I spell to you, da? Meni je najomljeniji ono što kaže kit. Can I spell to you, da? Ranije legnem, upalim, najveće zaspim. A, pa dobro, kao da vrti. Pa ne, potrebe, držiš bateriju, a dobro. Andrija Retard, nije Andrija Retard, nego Andrija i Retard su me zapratili, tako se zove lik. Fićo, Miloš, hvala za follow. Koliko želima godina? 10 godina, 4. raz. Zašto me pitate to? Mali Vuk, gdje si mali buče? Pozdrav, bate, moj ste veliki. Ovako? Čekaj. Ne još. Jebe! Đorđe, ti si debil. Pa kako ne možda proceniš da će tu ići ovaj... Ovako stiže ko nas. To, dođi tati vamo, njam. Retard, možeš pozdrav, brate. Ajde ubi ga. Uzmi. Ajde baci. Nisam to mislio da baše, su. Ajde sad. Pa pogodi ga malo, Đorđe. Piješ nazad. Dobro. Dođi vamo, dođi ovdje. Idem ja ovdje. Dead, Bibi. Idem u gore. Aj, pusti ga malo, pusti ga. Šta da ga pustim, druže, tako se izgubi u game, znaš. Vuksanoviću, nemoj da spamuješ, druže moj, znači ne ješ da bi pozdrav. AM Jovanče Bojanče, hvala puno za subscribe na YouTube-če. Leona, gdje si Leona, hvala za... Strong arm, šta je strong arm? Nije, ja mislio fist bump. Strong arm i fist bump, hvala puno Leona, hvala puno. Eto, koga da uzmem? E, jesam reći, hvala, nisam, moram da ubijem još trojicu. Je li moguće, brate? A koga da uzmem? Becky, Bowa ili Crow? Pa, za koga imaš misiju? Pa, za jedno od njih troje. Viš, i ovdje kad bi kupio... PS. Malo moje ušićenje. Mbappe, nemoj da te spamovat. Bre. Ej, Stojko, Sabe, hvala za potato. Leona, hvala ti puno. Pa gdje si ti, Leona, čovječe, nema ni tebe. Nema ni tebe dugo na live-ovima. A? Ja tebi dam money od moje ušićenje i ti kupiš sebe. Evo. Nije loše. Mada možda će klip da otplati, kao kupio sam Brawl Pass Plus na miniju, tako da. Samo da gulim džav krompir, ja šta, brate moj, Pavle Jović, hvala puno za follow. Reco. Stani ovako, stani. Ja imam da ubijem sa ovim još... Aj, bože, koliko ti dvojico, možda, možda bi mogli, da, možda bi mogli, e, game grab. Nemo. Može, što, ajde. Nemo. Bre. Ajde, što, pa tu mi je lakše da ubijem, pa ćemo se vratiti posle. A, super. A da, ja imam da dilam damage isto. Pa ajde. To je to, pa to možeš na game grabu najbolje. A što uze Fenga sa 700 trofeja je... Nema veze, bitno da didlamo damage. Papiraš. Pa ćemo se vratiti trofeja. Dobri, Leona hvala za heart me, Sabe hvala za 2 krompira. A to sam već rekao, dobro. Davide hvala za follow. Metković, pozdrav za Metković. Jovane, laku noć, brate moj, što tako rano ideš? Au. Sad ćete ulta. Darko Miljenko, pozdrav Darko Miljenko. Gufa, Muki, Mugi, Julija, hvala za follow. Julija ti džep, hvala, oho, hoćete pogoditi šta? Sad su pogodili, boga mi. Ana, odakle se ovaj stvori? Leon, govanarko mali. Amare, hvala za follow. Roman, hvala za follow. A nije
Strfo brve, pozdrav, bate, pozdrav. Umrećiš. Ite kako je. A sam dilo damage. Juventus, hvala za follow. Kaš napraviti mapu, ne znam, bato, nemojte me ljudi požurivati. Ima on mapu već, ne možemo odigrati. I Master Afrin, hvala puno za follow, ljudi. Pokušao! Halo, halo, hvala puno za follow, Daki, hvala za follow. Neću divat ništa. Nemam šta drugo, tara. Nemam šta. Pa šta radi, a što si utro Fenga sa 700 trofeja? Milica Milić, verujem u Boga, Darko Miljenko, Frane Šuto, hvala vam puno za followe na TikToku ljudima. E ljudi, live smo na YouTubeu i na TikToku. Ako biste vi mogli sa TikToka da pređete na YouTube, da se subscribe-ujete na YouTubeu, fali nam još malo do 142.000 subscribera. Dušane, hvala za follow. Imamo 220 ljudi na YouTubeu, GG. Udarite like. Vidi, sad ja sam samo jednog ubio, treba mi dva. Zašto si uzeo brolera velikog jebote ja? Pa moram tako ispoštovanje. A neću, brate, igram game grab. Alo, treba najlakše ubiti, sidati damage. Pa sam slišao na 11 kadrove, ajde. Ajde, ajde. Šta si? Pošao. Pa šta ćeš gubiti sa 168 trofeja? Nemo me zajebavati, ajde. Čudu zaki. Pa prav ček sam da završim išu jednu jebem. Pita me, lik je, igramo, a ja streamam. O, daj da brat izađe, ja si... Mladene, nema na čemu mladene. Gdje si Nikola? Ljudi, izvinjam se stvarno, ali ne mogu da signa, da pročitam od svakoga chat. Jel mu to sin? Ne, to mi je tata. Sine, da ćeš sama. For life, hvala for life, brate. Sine, mu desko. E, tako bio se, no? Viš kak ste vi bolje od mi? Ne lupi. Možda su oni lošiji sad, lošiji tim ušao. Žekišku. Ja ću sam sebe da pušam. Uskar. Ne, to je moje. To je moje. Brata Dujaka. Jer ti ćeš sa pokom. Ne mogu ja da, brate, da pogodim nikom ovo. Friki oj, brate, ajmo. Friki oj. Au. I sam dead. Pop, pop. Privuć, privuć. Ej, jebać ti. Vidi ovo. Otvori me ovdje za ove da me ubio sad. Brate, mili. A co, ja imam sad 100 HP, lik mene, lik beži od mene i... A on ima 9 HP. Jole mi je brato Dujaka, ljudi, šta vam nije jasno? Ja sam u tata. Ja sam u... Sam u stric. Eh. Rešeno to, sad imam solo ili knockout. A imam, ju brate koliko misija imam, moje strašno. Imam li ovdje šta da mogu sa više brawlera da iščupam? Imam s ovim. Znaš koji sam ja genijan? Sa Eve. A? Znaš šta sam ja genijan? Ja puštam ovog lika da, kad mu dilam damage, kak se zove da... Sabe, hvala za 8 flameheartova, Stojkov, hvala za 4 flameheart-a. Haze i LukaB11, hvala puno za subscribe na YouTube-u. Ja sam genij. Koliko nam fali još ljudi moji na YouTube-u, da vidimo. 141, 992, još 8 subscribera do 142.000, tako da vi sa TikToka ko hoće može da... Sad da bi hot zone sam dobio, ne mogu da verujem. Pa Ember, a ovo mi je mini akaunt. Ček. Nakupiš. Dobar je četak.
Pa ne bi da trošim mnogo ovaj... Ja bi te prvo... SPARTANS! Gdje ćeš kupiti? Pa 15% brži reload. A če, znaš koji sam ja genija? A? Ja, ti nikad neviš biti Gasi, Amer, Alić, hvala puno za follow. Kako zove, ja pustim, igram protiv Buvaja. Ne znam li gdje igra, ja ga pustim malo nek živi, ja ga samo po, one shotam, pošto skinam po 3k HP-a. Ja. Kako zove, ja njega puštam da se heala i tako zarađujem za misiju da za... Magdalena, hvala za follow. Emile, ne! Hvala za follow. Ušao sam u game grab! I, što kažu, od čega bežiš, to te stigne. Ima hyperčak. Aj, skoči na mene, ja ti pomam. Svi su mi govorili da sam majmun, kad ono stvarno ispadne se. I just found like this in my still on fire over here. Kako nemam? Gdje mi je basic? Ala? E, pa gdje je te, gdje su moji? Jebeva su. Ja mogu će. Pa ubijte, Mika, vi. Nemoj se drat. Billy me igram. Ide ovo. Jebem ti. Larry, a ti jebe, a ne mogu, brate, najtoksičniji brother koji postoji. Knock, knock! Sakri se, sakri se, sakri se. Kad krenu da pade, moj pucati, koji biti ide? Ovaj Larry treba bude legendary brawler, brat. A ja, brat. Ja sam debilčina, ja sam. Ja sam debil. Naša, aha, poz, poz, Pavle Ilić, pozdrav. Da ćeš kod mene, otkrit ćeš. Samo jedan GG, bato. Dve sekunde. Jamo, pobjeda. Evo novi kod, ljudi moji. Završio misiju. Ma gdje je završio, ni načeo je misiju. Nije tebe pitao sebe. Možda bih flag 2000. Ja ću Tekra, se. Hvala za follow. Ja ću se rani. Ljudi, 141.999 subscribera. Znači, zapratite me na TikToku, Azaros, i YouTubeu, Azaros, imate tu Brawl Stars klipove. I na Instagramu, ispod opisa Instagrama imate grupu Azg Armija, joinajte se tu. Joinajte se tu. I na svakih 1000 membera ide 10 evra za nekog iz grupe, znači možete sebi kupiti šta god hoćete. Ja ću se kupiti. I udarajte lajkove na TikToku da što više ljudi ovaj... Ja ću kupiti, kako se zove, V-Bucks-e se. U, 8000, pregleda ovaj klip. E, da, počeo sam da uploadujem i velike klipove na TikToku. Znači kad uđete ovdje... Znači 9 minuta klip na TikToku, brat. Ja ga naučim. Aha! To mi je cool. Aleksandar, hvala za follow. Kako da ti dam account da me toži... Marko, javi mi se na Instagram samo. Znači, napiši mi, imam za tebe Megapix za otvaranje ili Brawl Pass za otvaranje i sliku. Pošalješ, to je to. Ne. Real. Real. 142.000! Znači, lik mene napada, znaš, imam jedan par. Subscribera, hvala vam ljudi. Idemo jako do mog rođendana da dođemo barem do... Barem do 150.000. Lik, mene je rašat se. Imam druga za 2 dana rođena. Koliko je Amber jaka, ovo je strašno. Ja... Ja, realno. Eto. Čio sam test, sjad ja mu igrat sa ovu. A co, je se pofazila već igra.
50 membershipova. Muffin giftao 50 membera na YouTube-u. Ala! Doj mi! Prijatelju! Sopi? Sopi? Ja ću sada krenuti da kikam. Šta? Nemoguće. Muffin Ljudi, Muffin giftao 50 membershipa. Ala! Nadam se sam da nisu oni jeftini turski. To izađe možda 5 evra. Jel moguće, brate? Može meni. Muffin, brat, giftao... Muffine, brate, javi se u chat. A uva će sad 50 ovih notifikacija da izbacuje. Ko je dobio? Užas, Aleksa, Anonimo, Tim, Maki, Sergej, Haris Džabić, Dimitrije, Stepanovski, Amar, Davor, Marić, Viksi, Stefan, Eriksson, Stefan, Jakov, Miloš, Čuća, Dog, Cat, Nerko, Ogiša, Ćofi, Brolstar, Aleksandar Janković, Suleman Paučinac, Dušan Stojadinović. Eto zašto treba budete na YouTube-u, ljudi moji. Sam Kel, Domagoj, Tomislav, Iko, Ninja, CT, Senad, Lazar, Gamer Boy, Aleke, Manuel, Aleksandar Stojanović, NRG, Kristijan, Emil, Koso, Gaming, Fićo, Tehno, Gorgi, Pilićević, ovo ime nemoj pročitam, Nemanja, SMKDS, Uroš Dimić, Dragan Zdravković, Faris i Blendi su dobili membere na YouTube-u. Ljudi, veliko srce u chat za Muffina, moli vas. Daj mu moderatora. Moderator sam kupuje, znaš sam. Jel te platim 500 evra ti meni daj? Eviš, pobedili smo 1, 2 i 5 kilova sam. Srce u čest, pa ljudi, Muffin vam je giftao ovaj membere, najmanje što možete da uradite jeste da stavite srce u čest za Muffina, brate moj. To je 50. Hoće biti for Azros. E, Viktore, neće, brate moj, gasim stream malo ranije. Gdje si, Uroši? Mora da ide. Alo, hvala za follow. Auuu, hvala puno, Muffin, brate. Muffin, jesi znamo mi, prijatelji? Jel sutra live-aš? Da, sutra isto live, popodne, upalit ću ga ranije. Gdje si, Penny? Brat po bicepsu moj, hvala za heart me. Miloš Čuća, pozdrav. E, ljudi, sad vi koji ste dobili membera, vaše ime je zelene boje i imate spartansku kacigu pored imena u chatu. Amare, hvala za dve ruže. Ja mi se imam power up-oje, lik mi ne. Joj, majmun. Dobre, dobre. Au, Ramo, gdje si Ramo? Aj, Ramo, druže moj. Ramo, brate moj, da li čuješ, jecaj. Eto, šeća večer. Ja nisam je ručao ni večer. Ej, pa ti si lud. Ljudi, ja se vraćam uskoro, ja moram, idem da jedem. Krče mi crevca. Kako znaš da sam tu, brate? Ubio sam ga. Amare, hvala za dve ruže. Auala, ovo i dalje. Penny, šta ima, brate moj? Jesi mi dobar? Leona, hvala za tajni din, Leona. E, bric. Kakva pobjeda, ljudi moji, kakva pobjeda! Jel pisao šta, Muffin, brat?
Muffin, Muffin. Nije brat ništa pisao u chat. Brat, došao! Stojkov, ko je dobio? Pa viš, 50 ljudi je dobilo, brate moj. Šta je pisać, hvala puno za follow ovdje. Alden, hvala puno za follow. 6 sam ubio, baje moj. Asgar mi je najgore, ali najgore igrač. Va, brate. Viš s kime igra i šta igra. Tonči, Bojan, hvala za follow. Koliko imaš kaunta? Jedno 15. Kikaš to gdje se pufa. Fazon 15 bude igra. Alex, hvala za follow. Leona, hvala za krokodilčića. Šta kaš, Jole? Ja sam pokazao jedno 15. Jel? Nisam ne primetio. Gdje si, Žare? Dobro sam, brate. To je kad sam ja izostavljam. Mija, sa koliko trofeja se može ući kod tebe u klub? Au, treba mnogo. Ne znam kog sam stavio. Ima, pa, ali pazi, imam više klubova. Ali napravit ću još nekoliko klubova. Na mini akauntovima. Vidi, u moj treba samo... Leona, hvala za Rosu. Leona, hvala puno. Brr. Sad imam ljudi koji će mi se... Joine u moj klub da skupljamo Mega Pig, klub se zove Asg. Uđite da tu punimo Mega Pig i imat ćemo za njih prijatelja. Uvi što me od... Ja. Zašto je ovaj brat? Asgarmija je stvarno najgori igrač, brate moj. On je sa 10 gemova otišao gore da se bije umjesto da ide dole da čuva. Ah, kao debil. Šup svog. A bole, ne duh. Znači, ko... Strašno, brate. Ajmo, novi kod, ljudi moji, ožiraš ti, neš. Game grab igram. Dog Cat King, dobio si membera, bato moj. Jel igraš još neke igrice sem Fortnite-a? Pa na streamu samo Brawl Stars, Minecraft i Fortnite, jer samo to ljudi gledaju najviše. A... Ovaj... Volim da igram sve igrice, znači ja volim, ima nova igrica... Opet fazla, kako ako brzo uđe, brate moj, nije nas. A zato što ono stop ima isti kod. Možeš mijenjati kod. Vidio i dvojicu. Ne možete zva ista brawlera igrati, ljudi moji. Odakle si ti, ja sam Zlatibora, ja sam blizu Šapca. Koliko dobija start brawlera, dobijem ga pigu pošto sam početnik. Ako popuniš cijelo mega pig, onda 20 dobije. Gdje si Bojana, gdje nam je Čofi? Ne znam, nema ga nešto u zadnje vrijeme. Slabo je aktivan. Stitch Girl, čao Stitch Girl, ajme reklamiraj. Ajde ne, brate moj. Ja sam prestao da igram Brawl Stars, umjesto toga pravim svoju ličnu igricu. Vuk Đorđević, svaka čast, brate moj, svaka čast. O, ima to. Znači, na ovim drugim nalozima što imam, napravit ću nove klanove, pa ću vam javiti koji su to klanovi, da može što više vas duđe, da što više skupimo ovih pigova. Leona, hvala za ružu, Leona. Ogiša, ovo čestita na memberu, brate. Da, 30k trofeja treba se uđe u moj glavni klub. Gdje možeš sa 28k? Mija, pa možeš u ASG members? E, pune, to je sve pune. Nema veze, napravit ćemo mjesta. Ljudi, uđite u ASG fans obave. ASG members i ASG 2. ASG razmak 2. Penny, hvala za potato, Stojko, hvala za ruže. Rob, hvala za follow. Urke, nemam 30k, nema veze, napravit ćemo mjesta. Jebo, sliku svoju.
stigla notifikacija, ostavio upaljeno. Logično, ali tek sad ti stigla notifikacija, ja sam live već sat vremena 45 minuta. Kako smo, ovaj? Sam izmašao, brate. 2 sata i 4 minuta. Da, da. Da sam usporen još. I bolje. Tako je, brate! Umro sam od... Punimo mega pik, ljudi! Edin, hvala za follow! Vildane, pozdrav Vildane! Tamo! Bra, šta radite vi da mi je znati? Jebem ju! Malim! Evo! Za sub mi stigla notifikacija, a za sva, misliš za member? Au, Vuki, pozdrav Vuki! Da vidim, rešio sam misije sa... A nisam, imam da pobedim sa Emberom. Aj se malo skoncentrušite, mobci. Kako se dobiju oni tokeni? Koji tokeni, Daki? Kad će giveaway? Čim pređemo 3000 membera u... na Instagramu. Da li mi je tu i dalje ovaj muffin, brate, što je gifto subove? To jest membere. Ljudi, sad ću doći... Stakiću! Dobro je, Stakiću, kako je kod tebe, brate? Tuzla, hvala za follow. Za onu svinju. Imaš, brate... Ej, jebi ga, se sam mrtav. PUBG leader, blue stack, brat. Kako me ubio ovaj... Kad će Minecraft? Pa ne znam, brate moj, moram da upalim live malo ranije nego obično, znaš. Sve upalim kasno, a još malo ću, u 10 ću i da gasim live, verovatno. Možeš mi dati krova, pa kako to, što gasiš u 10? Idem u grad. Ili imaš devojku? Nemam. Jesi bio u lešnici? Nisam, brate moj. The O Gamer, hvala za GG-eve, brate. Oho! Epic, ej, ajmo barem 20.000 lajkova da otvorimo Epic, ljudi moji. Dušane, pozdrav, Dušane. Bravo, i treba, pa mora malo, naš. Leona, hvala za cheer you up. Samo idi uživaj. Ma nije do uživanja koliko malo da odmorim glavu, jer radnim danima ne idem nigde. I onda barem vikendom malo dodem da se izluftiram, znaš, da ne bi pregoreo. Ajmo ljudi moji, udarajte lajkove da dođe što više ljudi. Evo, treba ima 100 ljudi na TikToku, 135 na YouTubeu. Pa malo ljudi, brate moje. Negotive vam nešto mnogo ljudi, ne vole me ljudi. Kao ostale YouTubere. Možda bi ja trebao da otvorim neki novi YouTube kanal i neki content za malo starije, 18+. Da ne zagoriš, to Bojana, to. Zavis je bilo sad, pa ne izlazi. Pa nije to nego živi u malom mjestu gdje radnim danima i nemaš negdje da izađeš osim u kafić, što mi je smor. A ono, edituješ, stalno snimaš, edituješ i sve to i onda dosadno, brate, dosadno. Poslati prvo mislim za mega pig, važi, vidjet ću ja to posle live-a sve, pa... Pa ti dođi u brrrr! Aaaa! Hoću to obavezno. Finger heart, hvala Leona za finger heart. Ajme ljudi, otvaramo, bom!
I 200 tikoina. Koliko imam još ovdje da pobjedim? Dve ovoga i dva game grepa. Pa dobro, još dve pobjede ovdje. Zvezda ili Partizan? Nijedno ni drugo, brate moj. Važi mare, imam jednu želju, a to je da te upoznam, Tamara. Pa upoznat ćemo se na tim festivalima kad budu bili, ne znam gdje sve imaju festivali. Beograd, ponekad Kragujevac, Osijek, Sarajevo, Zagreb. Ju. Ne! A de me ubi tu na kraju sad. Daj, molim vas, nemojte to... Jaj, brat. Ja ne, jebeno ne verujem, brate, da se ovo desilo. Ja ne, jebeno ne verujem da se vi stakujete da vas ubiju svi odjednom. Au, brate mili. Au, brate mili. Ja ne mogu da verujem, brate moj. Ja i ti se poznajemo. Pavle, ja se poznajemo, brate. Znači, sramota kako smo izgubili sad. E, mrš. Evo novi kod, ljudi moji. Sramota. Razer, hvala puno za subscribe na YouTube-u. Koliko koštaju memberi? A najjeftiniji je 100 dinara. Hoće li kreator kod u Brawlu? Ja mislim da neće, nažalost. Vidjet ćemo. Vesniću, hvala za follow. Može zajedno, pa s kime igram sad nego sa vama? Šta kaže Penny? Jelena Karloša, šta to, nisam... Leona, laku noć, Leona! Ja ništa ne znam. Ja znam da ništa ne znam. Jovan Pavlović, dobro večer, Jovane Pavloviću. Ja ništa ima. Leon Šimunić, pozdrav, brate. Zvezdaš, poz. Pa pitaju Messi ili Ronaldo, je rekao Jelena Karloša. A to, aha, šta je member? A to je, member na YouTube-u je kao subscriber na TikToku. I košta 100 dinara mjesečno. Ima od 100, 200, 500 i 1000 i po, valjda, ne znam nija. Au. Ne čujem te, Đorđe. Jebe, tu plaši me. O, Mr. Elegant, hvala za heart me, Mr. Elegant, ljubi brat.
Znači, idite vi kupite power upove, idite vi kupite, gubimo 1-0, idite vi kupite. Vem ti debile, bol. Dobre, šta ima Mr. Elegant? Šta se prepadaš? Brr. Pojačano bajo mnogo, pojačano. Stojko, hvala za finger hard. Jel, pušaš rankuje? Ne, ne, Mico, nemam vremena. Igram samo ako rešavam misije, samo zato imam vremena. Evo, još falim još jedna pobjeda. Rešavam misije da bi što pre popunio Brawl Pass, da bi mogao ove star dropove da otvaram. Koliko se dobija star dropove u ovom tiru? Ne znam, bato moj. Kitten Army, thank you for the heart me, bro. Thank you, welcome to the stream. How are you, bro? Dado, čao, Dado. Para, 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 para. A ti si bog. Bogi, bagi, hvala, bogi, bagi. I'm fine, hey, it's good to hear, bro, it's good to hear. Šta? Lovričiću, pa gdje si Lovričiću, legendo. Poslika. Jelika. Boris Lapea. Njega, brati. Tripu. Brr. Imperial, hvala za heart me. Da li vole svarate kutije? Da, voleo bi. Aj šutni u gol, ako se mu dojemo. Ne seri, brate, ja me ubio. Dem, brate. Star dropo ili boksoj, boksoj. Star dropo. Pa kako si ti, bre, jača od Amber, sačuvaj Bože. Bravo, evo ga, neko pane za njim. Brate, ne možeš se kempati, uzmimo Tajgu! Srki, ubili ga ti, druže moj, omaši ga, znači... To je kao da omašiš veliki go... Omašiš veliki go sa metar daljine, eh. Kalja, hvala za follow, Balkanac, pozdrav, Balkanac. Idemo. Pa kako, prijatelju? 15 ima, odlično. Ljudi, nisam vam rekao, ja mnogo da se joina u moj klub. Biće moj friend. Bravo, Sars. Stakiću, najveći streamer i youtuber, hvala. Stakiću, brati. Ko god. Umri! Ne znaš ko to juri? Jebem ti, sreću, ali ne mogu da verim. Uplaši me, čoveče! Imperial postao subscriber na TikToku! Hvala puno, brate moj, ljudi, srce u čest za Imperiala! Au, druže, ka me srčka ne stref. A co? A? Šta je ovo od jednom volko followera? Vidio? Enis, Ajna, Burek, Stevke, Vukašin, BMW, Manki, Vaso, Sivač ili Sivac, Vuk, Aleksa, hvala puno za follow. Šta vam je ljudi s ovim donacijama odjednom sad? Imperial, hvala za ružu. Klug, Bosnier, Bosnier, hvala za game controller, brate moj. Piece of cake. Piece of cake. Hvala za piece of cake. Napušte. Halo. Cake. Ibro, hvala za follow. Spike ili Sandy, Spike. Pike. Bosnier, hvala za laju, hvala za sve te giftove, hvala puno, ljubite vrat. Sada se radi kada životinje lako. Aaaaaah! Idi bre čoveče, uplaši me. Aaaaaah! Imperial, hvala za... Hat and mustache i Klak Bosnier, hvala za 7 GG-eva, hvala vam puno ljudi moji. What the fuck? Gaćem. Pa gdje sad, kad još malo treba gasim live. Pa na... Prane, pro noob Nikola Simić, hvala puno za follow, Brawl Talk je 24. Da, da. Ti
ispošao ti, mali. Imperial, hvala puno, brate moj, i za subscribe i za mustače. Kako se zove tvoj klub? Azaros YouTube, Azg2 i Azg Members. I Azg... Fans. Fans. Znači, nije OnlyFans, nego Azg Fans. A, prestaviš se s onim facom. Gdje si Kelemne? Kaj ti se araš, dajabeli? Ej, onaj Kelemne što igram, ja s njim Fortnite svaki dan. Ne znam, ba da. Kaj ti se araš, debe? Ljugica bez desinkerica, ko će vapit bez luka, ali bukvalno, brate moj. Co, zašto on tebe hejta? Pozajebava se. Pikaj ga. Za život. E, da vidimo sad šta imamo od mi. Ko komisija, majko mila. Hot zone. Još mogao sam hot zone s ovom, alaj. Nema veze. Da probam sa... Što se svi zovu Bogdan, brat? A co je, znaš ti da je meni treći put Bogdan u po liku igra sa Bowom? Treći put. Jel? Evoci. Ne mogu sa 8-bitom ovo, a? 8-bite! Najdeš se, pite. Napušte! Alo! Ne, nisam to htio da kažem. Koliko još treba da pređeš 142k? Prešli smo 142k na YouTube-u, hvala vam puno ljudi moji, hvala vam puno. Sad idemo, ja bi volio do 15. marta da dođemo do 150k, to bi bilo dobro. Leon Spike ili šta? Spike, brate moj, uzmi Spike. Ja uzmi Leona, ne Spike. Ko ima Hypercharge, volim Leon Spike. Hrvim, došao samo otiš. Liga? Ala! Pomaži, pomaži! Ala, ne tu zna! Ubije! Gledajte, samo milione, ništa manje. Kakim... Ma, a voli milionere, futbalere, kako ga hila, ome mučina. Joramo sa i kolere, voli futbalere. Sad kad se ja spomenu. Daj, nemoj me zebati. O, gamer, hvala za Flameheart. Kada pratim na YouTube-u još od 10k sabova, sičko, ozbiljno, hvala brat, što pratiš, hvala, hvala. Na voli futbolar. Do. Majana. Futbolar. Da, još 2018. Pa sičko, ja sam počeo u 2019. da snijam. U martu. Tako ste mene mogla pratiš. Pre tvoj rođen. Ja mrzim taj god. A ja, brate, baš ne. Ja mrzim. Iskoristi gadget za džabe koji je jako koristan. Kako me... Vidio, morti sa tom, morti ima. Alo? Brate, kam me preubije. Ja sam tako uzman. Imperial, hvala za Rosu, brate. Hvala te puno, Imperial. Božo, pozdrav Božo. Evo, brate, mučimo se. Ja sigurno 30k, tsunami, čestitam, brate moj. Koliko dugo igraš Brawl Stars? Pa od 2019. ali nisam igrao 2,5 godine možda. Zadnje 2,5 godine. Brate, teško će pobediti ovaj hard zone s ovim. Ma znaš kao je dobar za ovaj hard zone? Sada ću ti ja pogledati. Samo ako imam tog brawlera na ovom akauntu. Koga? Bravo. Bati, zidi! Da. Idi. Veliki epic skin na streamu. A što to bi trošio pare, brate? A to? Samo je sad. Igram. Uc. Igram! Pa puci, utrav sam se. Pa, krc krca. Vasilije, srećan rođan napred, brate.
sam, brate. Ide ovo, nemoš od Amber da pobegneš. Dobro, hvala bolu za follow. Amber, Spike, Meg ili Sandy. Amber, ba to. Amber, Amber. Polje od Amber, 15. Nije, 15 Amber. Daj, ljudi, nemoj izgubimo ovu jebote, šta vam je? Kako je? Kako ti majte? A to što zagradi, ali... Nije to to. Ja sam ti dete! To je! Kako ti ga? Biš, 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 biš! Može neko duđe, brate. Ne, brat, ima Franka, debi. Imaš gadget za njima, pa znaš ti šta je? Imaš gadget. Nog, nog! Ajme, broj. Duško. Ovaj. Nog, nog! Ujebot. Imao se neke video još u decembru 2018. Snimao si Fort... Nije, brate. A, co ja ne mogu jedan. Prvi stream. Prvi stream 8. mart 2019. Nog, nog! Daj, ljudi, nemoj da izgubim ovu ljubav. Kad si ti prinula sam? Ja ne mogu da verem, brate. Idem ja do WC-a, časom vraćam se odmah, ljudi. Samo sekundicu. Ne mogu malo, 142.030 subscribera. Nije loš, samo klipovi nam nešto slabo prolaze. Četvrtka, ne znam šta je ovo. Sekunda, eto me, sad ću doći, idem do WC-a sam. To the face, I'm taking six shots.
Evo me ljudi moji. 2020 Prime Azaros Tomislave. E, pa 2020 jest. Laku noć. Oslobodi besto, Mija, gdje je ovdje u... ili ide? Milanče, hvala za follow. To ćemo mimo streama. A što ako malo ljudi, brate, nešto odjednom na TikToku? Niko, neko, hvala za follow. Da, da. Ajde, dogovorit ćemo s posle streama pa ćete ubaciti, nije problem. I 100 ljudi na YouTubeu, spali smo i na YouTubeu malo. Sorry, čekaj, ajde da rešim s nekim brodorom s kojim imam misiju. Pa može sa Gromom. Gdje je Grom? Mateja, pitaj brate. To meni nije... Mini account. Udarite like ljudi moji. Koliko imamo lajkova na... na YouTube-u? 713, dobre smo. Šta se ovo dešava ljudi moji, ko bacavu? Kantaru! Kantaru, muđu zgracijas mi, amigo. What the fuck, Kantaro, hvala za 40 ruža. Nije trebalo s 10, bolje ti išlo YouTube, išlo, imao si po 200 gledalaca. Da, sad ima 90 gledalaca na YouTube, ne znam zašto to se dešava. Ne znam da li je neko od mojih kolega na YouTube-u live sad pa... Jebote, pobediš opet, je li moguće ovo? Dobro, dilovao sam damage, to smo završili. Sada mogu neku drugu misiju, šta imam? Znači mogu bilo šta. Imam samo da vinam i da dilam damage. Defeat. Crow. Ajde, to i možemo... Game grab možda. Ajde, provamo. Možda pobedimo. Mija. Da, sad kad bi te ubacio. Mina, David, Gašpar, hvala za follow. Ali, Joksi, hvala za follow. Ne znam kako da uđeš kad svi živi kucaju. Svi živi kucaju, ovaj. Kucaju kod i ulaze pre svih vas. Čekaj ovaj na YouTube-u da stavim sad. Ovako. Može shoutout, gamer, a brate, žao mi, ali ne baš. Jel, pa to ti kažem, na to što kucaju mnogo brzo.
vidi ovo, pa kako me pogodi od ove, brat. Dok se napuni ult, brate, mili. Au, brate. Beži, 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 beži. Knock, knock. To je to. Ovo tvoje sada biza. Ne, to je slika koju sam ja generisao. Mrzim je tagovati Floyd, aj jebi ga. Vidio ovo samo jednog sam defeatal, moguće brad. Slab mi je. Slab mi je Krojić. Danilo, pozdrav Danilo. Buz, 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 ide brzi buz. Ne tako. Samo klikaš jednog i uđem. Veruj mi da nećeš ući. Veruj mi da nećeš ući, jelaj. Joel je otišao da spava. Ej, Marina Milević, hvala Marina, veliki pozdrav za tebe. Au. A, Tomislave, da, da, otvaram, otvaram, brate. Marko Nikolić, hvala puno za follow. Ovdje je Srbi, pa upoznat ćemo se ovdje nekad, je. Ovdje je Srbi, odakle si ti, vrate moje? U, ja sam nešto gladan, ljudi, nisam jeo cijel dan, samo sam doručkao. Koliko misija, majko mila. Gdje je crni sok? Tu je, ali ga sipam u limenku, lepše mi iz limenka pijem. Pa jedi, mi se ne ljutimo. Poslaću, poslaću kad završim live, pa ću poslije live jesti. Ljudi, molim vas, udarajte lajkove na TikToku da bi došlo više ljudi. Ovo je baš, baš malo ljudi imamo na live, ne znam šta je ovo. Ljudi, trebaju mi killovi za misiju, ako možete mi ostaviti ove što su low, bilo bi dobro. E, tako, hvala vam. Knock, knock!
Kaj je rekao sak? Kaj je rekao sak? Naša mali, hvala za follow, Vukašinić i Irić, hvala za follow. Ajmo malo novi kod. To mislio je pa da. Nije, pa dobro, 2019-2020 jeste, to su najbolje godine bile. Andrija i Stefan, hvala za follow i za share. Gdje si papa, brate moj? Šta ima papa? Izvini, brate, vidim da si pisao, ali mozak mi nešto otrokira, blokira. Što je tako malo level, mini account, brate, logično. Jedi sad, ne mogu sad, pa nisam, moram, u gradu ću, vjerojatno ću uzeti neki gyros da pojedem. Što je nešto na svom akauntu? Zato što sam rešio sve misije. I ovo je moj akaunt, družedno. Stvarno mi niste nekad jasni, ljudi moji. Stvarno mi nekad niste jasni, ovaj. Do gamer, hvala za GG-eve, brate. Au. Bruh. Nedime, hvala Nedime. Pa kako dođe vamo. Ej. Amere, hvala za follow. Ma ništa, imamo problema oko i takto oko čega? Ha, brate, što me nervira ovaj Kim Jong-un je. Nenad Mladenović, hvala za follow, brate. Samo rokajte lajkove što više ljudi moji. Da bi došlo još više, što više ljudi. Amare, Nenad, Niko, NP, Nemanja, hvala za follow. Aj Mihajlo, požuri, uzimaj to i beš dole. Pa be... Joj, brate! Jel toliko teško, jebem u... Ja ne mogu, brate. Igram solo, jebeno. Strašno, brate, strašno. Horoš zbog ove nemajke neslaganje rodbine i tako to. Ali ja sad taj nam vrati, pa brate, znam kako to može da... Znam kako to može da bude zeznuto. A što solo? Pa... Što? To ne mogu da dobijem jedan game. Sa vama. Nažalost. Uroše, hvala za dva finger harta. Žago, lakše rešavam misiju. Još sam ih ubio sad ovdje, naštekao sam ih 5, brate moje. Jesi li urbano 3K? Ne znam. Ne znam, nisam gledao. Pa ostavite meni! Ide ovo. Ne mogu dubio nikog od njih. Par ubijaš njega. Gdje je Đole? Otišao da spava.
Aj viš brate moj video. Idi brega je, očas posla. E, dobro, ostalo mi je solo. Znači da defeatam to, da vidim sa njim jednu i poslije imamo druge misije, aj taman. I oj ljudi moji. Pogledaj grupu. Pogledaj ću druže, čemu žurba. Dite nema ludak, odšao spava. Ja nakupio ovdje, Dagada. Ne. Za malo, ovo je bilo za malo. Što me odbi? Pa druže, jel vidiš da igram solo, šta što me odbi, ne razumem. Uroše, hvala, 23 GG-a, au brate moj, hvala puno. Što nije, nemoj da spamuješ, ljubite brate. Neću još puno igrati, sad ću još malo da gasim brate. Eto. Rešili smo Kroa, ostao nam je i Cat, s njim nisam igrao uopšte. Deal damage, win. S kime mogu, s kime bi mogao. Ajde prvo sa džinom, eh. Eto, main account, ne mini account. Može 10 eura Azaros, lol. Može, brate, doniraj mi slobodno. Neće mi points, vatva, kako neće Floyd? Prvo Sandy ili Amber, Amber. Kako će trajati live, još malo. Alo, jebeni ti tetku. Ja ne verujem, brat. Ja ne verujem, ali mi ukradoše sve ovo. Šumre ti, Bog te mazo. Jo, brate mili. Alo, nemojte da spamujete, dobit ćete mute. I na TikToku. Zabranjen je trade, ba to... No!
Ej, Petre. Šta je s vama ljudi, se vi bodete, brate? A ne znam gdje su mi moderatori, jebi ga. Naučite da budete kulturni, ljudi. Naučite se da budete kulturni, to jest. Beki, evo, brate, moj igra malo. Petiles, Bluestack, posle mene, figa, pusti. Mija, ne moram da spuštam, mogu da te invajtujem posebno, razumeš? Znači, ne moram da spuštam trofeje, nego samo ti pošaljem invajt. Brate, mili, razvali me iz jednog. Lik se zove korona, what the fuck. Jebem li ti, vidi ovo. Glas na mikrofonu, šta glas na mikrofonu? A jeste, brate, ja mislim. A je, a jeste, ja mislim, Naš zbog se vraćaju, ne vraćaju se. Što volim, kako se tako samouvereni da se vraćaju boksovi. Ponavlja se, pa ne bi trebalo, brate, ne znam što bi to. Te bra, šta je ovo, šta se ovo dešava ovdje ljudi moji, ja ne znam. Hoće li se pobiti? Hvala za power up, svi su sve bull, brate. Au jebo, sliku svoju. Odjebi bre. Au jebem ti, ali sam baksuz, jel moguće ovo? Strašno. Aleksa, trenov, haj haj, čao brate moj. Ništa to, a Floyd, laku noć brate moj, laku noć. Odakle si, blizu Šapca. Fora je što ne mogu da uzem dovoljno power upova da budem nešto jači. Ovaj ult mi je beskoristan, sad za Džinija, koga ja da privučem ovdje, razumeš? Koga ja ovdje da privučem, razumeš, znači... Brate...
Brawl Stars i Novak, hvala puno za follow i za share. Kandar, Bluestack, iz Bogatića, iz Koceljeve, druže. Marko, hvala Mare. Ups, ups. Sada će se zahijela majmun. Gde živiš? U kući, brati. Ostisnuo sam gadget i nije odbacilo. Koje je govno od igrice, brate Emilija, ne mogu da verujem. Žek, šta imam, bre? A, da defitam u solo, pa ne mogu s ovim da defitam nikako, bolje da odigram onda game grab za damage nego da... Evo bi ga, šta se, ljudi, udarite like, share, subscribe, follow, molim vas, zaprate me na YouTube-u isto. Sam se izmašao. Ovo je naš otišao gore kod njih. Bravo, dečko, bravo, svaka čast. Prižem da pušamo bazal 300 ranka, brate. Nemam vremena. Jacob, ne, Jacob, hej bro. Thank you for the rose. Desi Milice, šta ima? Evo mene opet, dobrodošla opet. Može sutra, Novak, ne mogu nikad, brate moj. I neću nikad, i ne želim nikad. Ja ne razumijem šta tebi nije jasno, brate moj. Ostavi me na miru, brate. Generalno nemam vremena za to, zato ne igram ni 1v1 ni pušam rankove, brate, inače do sad imao 50.000 trofeja, kapiraš? Znači ne igram, nemam vremena. Gogi, hvala za ružu. Nije sad da neću protiv tebe, nego generalno, brate, nemam vremena. Viš sa Busterom nisam igrao nikada. Ma nema veze, Novak. Ali, brate, rekao sam ti 5 puta, razumeš? Bolje kad igraš u timu, Mija, pa ja viš kad ne igram u timu, pobeđujem svaki. To je malo problem. Tim je ovaj Buster. Tek sad imam... Defitam, aha, da defitam u solo. Ajde probam u solo. Gdje si Mari? Pokaži biceps, moram, zamara biceps svako večer. Ušto sam gledan, imaš pes, nemam još uvijek, kupit ću ga sutra kad budem snimao klip, najverovatniji. Enjoy the show! Ajde čač. 1600, a što sam bliži to je veći damage. Dobro. Šta je ulta booster? Ne znam, prvi put igram sa boosterom.
Brate, gdje je power upova? Vidite ovog majmuna, ne bijem li ti tetkicu, ja ti meni dok radeš. Ti meni dok radeš power upove. Ajde George Bush. Ne znam šta mu je ovaj. A ovo. E tako, brate je booster dobar samo za health, kako za health brate. Jer on heala ili što, evo pobedio sam trojicu, treba da vidim još 4 gamea s njim, a deći to, Gavro hvala za follow. Ne boli moje misije pobedi toliko, bolje mi je nešto kao da dilam damage ovo kao za kit i to. Ne da mi se ovo igrati, idem na mini. Ne vraćaju kutije ljudi, nemojte se ložiti. Niko iz Supercella nije rekao ništa za kutije. OG Gamer, kakav collab druže moji, smiri malo strasti. Jebote, svi hoćete preko noći da postanete neko i nešto, a ne znate koliko je truda i muke iz noje uloženo. Da postigneš bilo šta u životu, brate. To što si ti meni donirao 10 dinara, druže moj, to ne znači da sad ja moram s tom radim collab. Znam da ja ispadam loš čovjek što sad tako pričam, ali ja sam realan, brate, na maks. Daniela, sad sam opet depresivan, dakle, meni piše Daniela i dalje. Kenan Čeković kaže, e ne, di govna. Pa, brate, puš kurac. Ja znam šta pričam, brate moj, i većina ljudi me razume. Normalnih ljudi koji imaju mozga, razumeš. Što si pa školu limenku? Pa to što mi je lepše piti iz limenke i limenka zadržava hladnoću, više. Pa brate, zajebavam se. Pa ne zajebavaš se, brate. Ne zajebavaš se u tome fora. Ali opušteno. I da, što imamo od kresta ovdje? Solo knockout, play again, rerollamo odmah. Logix, hvala za dve ruže, brate. Joj, sa Rosom, majke men. Oko, a u šta ovdje sve ima, druže? Koliko ovdje ima misija, majke mila. Solo sa Bullom, ajde provam da imam šta će biti. Jesi dobar u Brostarzu? Pa verujem da jesam. Ja bi donirao, ali nema veze ako nemaš. Brate moj, hvala vam što ste na live-u što gledate. Ne treba da donirate. Ko ima, on će i donirati. Dino, misija, ja šta, brate moj. Gdje je Joel, doću da spava, ja. Au, brate, milo. Pa kažu svi questovi. Pa quest je engleska reč, a misija je srpska reč. A mene malo i nervira taj anglicizam srpskih reči. Izvini, bila je sestra Kenane. Pa dobro, ako je bila sestra, brate. Roko, pa meni su bolje kutije, brate.
Ovo je mini mini account. A imam bre mnogo accountova ljudi. Gdje si mali, gdje se sakrio? Pitanje... A što te ubi zona? MT. Tako su memberi, Čoraliću, došao lik neki brate i giftom i 50 membera. BMW ili Audi Mercedes, pa sva tri su dobra. Mercedes možda ono kao najbolje auto, ali najviše volio da imam BMW-a. Viš, vidu, 5 strana misija rešavam. Vidite ovo ljudi moji, pogledajte koliko misija odjednom rešavam. 5 strana, to je 15 misija, ne, 15 misija. 15 misija odjednom. Tuk imam šofer najbolje, 28.500. Mija Audi. Ooo. Samo je slime. Ima neki sad drpao Brawl Pe, ili imaš? Imam naravno, ali čuvam za klip. Ronaldo ili Messi? Azaros. Ovo sve botovi, ja. You better believe it. Radi velike. Legendary ili Mega Pig? Legendary. Bato moj, šta ga misija rešamo. Gledaj mi Đole, Đole odšao da spava, imaš neku kuću ljubimci, imam dva papagaja. Vrste mali Aleksandar i... Nimfa. MP, 18.000 na drugom. Dino, jesam. U prolazu, hvala, bim bim. Oooo, gdje si Andro pijan, gdje je Đole, Đole odšao spava. Blender ne radim jedan od jedan, brate. Dve muhe jednim udarcem. Ali, uuuu. Mega Pig ili 20 star dropova, pa iz Mega Piga dobiješ 20 star dropova, brate moj. 22-21, ja vas znam, brate mili, treba da gasim live, ali sad ću još malo. Rešimo ove misije, pa ćemo da se rastajemo za večeras, pa se vidimo sutra popodne. Zašto gasiš? Idem u grad malo. Fortnite ili Brawl Stars? Pa Fortnite mi je zanimljiviji, iskreno. Mada ljudi više vole ovaj. Da će mi ubiti ovam. Napunit ću ult, bez veze, poginem sad. Ideš u teretanu? Idem. Ja sam donirao 50 eura pre 4 godine. Ozbiljno! Hvala ti, brate moje. Hvala ti za taj support. Dakle si, Koceljeva, Srbija, malo mjesto između Šapca i Valjeva.
Nemam tablet. Lasenica, čuo sam. Đole, Petre, Đole je odšao spava, brate. E, moram te ubijem, brate, gdje ćeš? Jel u klub ciglana u KC? Pa ne znam, ima kujnica, ciglana i igraonica. Vjerovatno igraonica. Kako imam da pobedim još jedan meč. Dobro, imam da dilam damage-a. Ovo imam dosta da dilam damage-a, dobro. Meni se živio baga na blue stack-u. Pa loš ti kom, brate. Kom, ovaj, blue stack ti je malo i zahtjevan. Moraš da imaš dobro odgovarajuću matičnu ploču. Ta virtualization technology da bi mogao da igraš. Mislim, jako dobro igraš, mogu li imam te... Marijana? Pa Marijana igra sad ovaj solo da rešim misije, ali igram s vama, stavljam onaj kod, pa vi kucate kod i ulazite da igrate sa mnom. Zenit, hvala za follow. Ljudi, na TikToku, ako samo možete, vas ima 100, svako kad bi rokno po 100 lajkova, to je 10.000 lajkova za 20 sekundi. Umreću sad. Ej, jebi ga. Nesam se ovome nadao. E, Blue Stack, to je program preko koje možeš da igraš igrice od telefona na kompjuteru. Poslijte poruku na Insta Megapik Demetra Lazare, važi ba to. Dušan Silni, hvala puno za subscribe na YouTube-u. Gdje si Evangelina? Ja, MP, i ti si Šapca? Cool, brate moj. Jel veš ti ugradili? Idem, idem. Mihajlo, hvala za follow. Jel ima još neko iz Šapca, ljudi? Šabac Valjevo Ub. Ima li neko iz Šabac Valjevo Ub? Pule, hvala za share, Pule. Gdje si, Pule? Ne, Šabac, što je Šoban Šaulić. E, taj, pa je jedan Šabac ima, bret. Ja sam iz Zaječara. Dobro, brate, ja sam iz Zaječara, ja sam pitao... Ima li ko? Ub, Šabac ili Valjevo? Šapca ili Šapca? Šapca. Šapca. Šabac, Šapca. Znam da nema, znam da nema ovaj, logike, ali tako je. Ja sam sa Uba. O, mare. Sa Marko, ti si Uba. Ne seri. Čoče, pa mi 20 km je. Mare, hvala za Petruža, mare. Ja sam sad došao iz Uba kući u Sombor. A ovo druže, gdje je Sombor? Gore na severu Srbije. Ja sam i Šapca, ček koji si ti, Detaljna Ković i Šapca. Grga, hvala za follow. Gledaj sad ovo, ljudi moji. Pričao mi je Bojan za tebe. Koji je Bojan? More, hvala za 12 ruža, brate. Jedan je iz centra Bosne, dobro, iz Vranja, ovaj iz Vranja. Sad sam nekako kući bio u Vrnjačkoj banji pa srađu kod prijatelja iz Zuba. Aaaa, dobro, dobro. Ervine, hvala za follow. Ja sam iskod Selje, živim u onoj Sony kafani. Da, da, da. Da, vesko. Vidimo 5300. 5300. Čekaj, čoveče, gdje žuriš. Ovo je samo deal damage sa bulom. A imam i dalje solo. Ajmo. Iva Anđelina, i ti si Šapca. Aaaa, fina, fina. Nije, Šapca. Jesi vidio poruku na Instagramu za Megabig? Marko, brate, viš da sam live, kako mogu da vidim poruku na Instagramu? Vidjet ću posle, odakle ste zaros? Pa, Koceljeva, brate moj, malo mjesto između Šapca i Valjeva. Aleksandar, hvala puno za follow. Marek, hvala za tri ruže. Gdje si ti pošao? Spartans! Au... Ne!
Zapeo mi zove, nisam mogao da spomerim. Jakšiću, hvala za 5 ruža, pa gdje si ti Jakšiću, e? Gdje si ti Jakšiću? Ja dolazim iz Berlina, a živim u Bijeljini. A da, to rekla sam i u Bijeljini, da. Rikca, pozdrav. Amire, hvala za follow. Antiša, hvala za follow. To, ljudi moji, samo rokajte lajkove, što više lajkova, to više ljudi će doći na live. Jel mi šli debola? Pa nema te Jakšiću, čoveče. Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša me... Preseče mi srce, brate moj. Marko, happy weekend. 600 coina, hvala puno, brate moj. Ljudi, srce u chat za Marka. Pam pararam pam pam porororororom. Hvala puno, ljubite brat. Au. Happy weekend, hvala za happy weekend. Bum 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 bum. Gledam svaki video na YouTube-u, Serbija boj, hvala puno, brate moje. Šta ti je se besom? Ne znam, nešto su bugovo je. Koliko ima deal damage je... Fali 16% da završiš. Šta 16%? A, ovaj je daily goal, da. A ne, brate, baš slabo u zadnje vreme imam podršku. Niko ništa ne donira, mislim, meni je glupo da ja pričam ljudima da doniraju za razliku od nekih ostalih TikTokera. Ali, brate, za razliku kako je bilo pre 2 mjeseca, sad je baš loše. Baš loše. Idemo. Au. Neko ima ult. To su providni, ne znam, brate moj. Pregrejali smo se. Jes na YouTube, dala like sam na YouTube i na TikToku u isto vrijeme. I zapratite me na Instagramu Azaros TV, ljudi, imate giveaway od 10 evrića. Emotional damage. Ala, šta je ovo emotional damage? Music Rami za 500 coina, hvala puno. Mare, brate moj, ljudi, srce u chat za Marka. Evo završio, hvala brate moj. Pa nisam završio, duplira se gol uvek, znaš. Ali pošto namješano na svakih 2000 coina da se spunuje onih 200 TNT-eva, pa zbog toga. Ali hvala ti, brate, hvala ti. No, sutra duos, igrat ću sutra s vama, ljudi moji, sad samo ovo da rešimo emisije. Ooooo, ajmo lajkovi, ajmo lajka da dođe novi ljudi. Gledajte sad kako idemo na 200 ljudi. Serbia boy, hvala za follow, Acika, hvala za follow. I kurac, pa valja Stevane neće biti, ja se nadam. Sale. Sale sb, au, šta au. Ajmo ljudi moji. Udarite like, share, subscribe, follow. Ajmo na 220.000 lajkova da otvaram ovaj Mythic Star Drop. Pošto ovo mi je mini account, postoji veoma dobra šansa da dobijem brawlera. Kako se napravi ono crno-beli skin? Ne, to je ubagovalo nešto, brate. Gorgi, hvala za follow. Ogi, hvala za follow. Daš dobiti player pin, nemoj to, brate. Nemoj pin, što pin, brate moj? Daj, dobijem brodera. Ajmo, ljudi moji, tapkajte na 220.000. Mihajlo, Luka, Nikola. Teodor, još i sinu, ja darvam i ja, brate, pa ne mogu da stignem sve.
Ajmo, još 3000 lajkova, ljudi moji, još 3000 lajkova. Ja se nadam da ću dobiti Mythic Brawlera. Ili barem Epic Brawlera. Znači, Brawler ili Mythic. A gdje si goco? Piši, piši, ba brate, ne mogu na sve strane, ne stignem. 220.000, ajde, otvaramo, ljudi moji. 3, 4, sad, pam! Pum, majku ti, poljubim 200 power upa, šta će mi power upovi, brate? Šta će mi power upovi? Boh te maso. E, baksu zabaj, aj čak da rešim još nekom. Imam ovaj damage, imam ovaj damage. Bula sam završio, imam Colta, imam, šta je ovo sa pokom, brate moj? Koje je ovo gifto? Hvala za Fairy Wings, brate. Rosa? Više imam i sa Rosom i damage i sve. Paddles to paddles, Todore, hvala za follow. Koliko imaš brolera? Ma ne znam, ovo mi je mini account. Ne znam koliko baš na njemu imam, tačno. MP10, pozdrav šapčanine moji. Eldo, hvala za follow. Kosta Spike. Imaš brother 20 nešto, pa moguće, Ibrahime. Aleksandre, hvala za follow. Goco, šta se ti smiješ, Goco? Šta se smiješ? Gdje je Joel otišao da spava? Ne da malo mrdati, trebate stisnuti. Koja mala, Goco? Nema male. Gdje si Aleksandre Imenjače, pozdrav. Mogu da sprijavim kod tebe kluba. Pun je klub, Marijana. Pun je klub! Kutija ili star dropovi? Kutija, kutija. Gdje si Luka, brate moje, šta ima? Bibi ili Mortis? Au, brate moje, pa ne znam. Krsmanoviću, pozdrav Krsmanoviću. Dobro, možemo li igrati? Pa Marijana, možemo kad budem igrao sa vama. Sad imam ove solo misije što moram da rešim. Ajde se sretnemo na trgu. Pa može, brate. Javit ću ti ja, mislim, okačim ja story na Instagram kad idem tako u neki grad i onda ako ste iz tog grada možete mi se javiti, pa ako sam mogućnost da se nađemo. Šta je Šime HD? Šime HD je youtuber, brate, koji je pre snimao Brawl Stars. Ne radi meni points nešto. Ju, pa ne znam, brate. Koji si beti, hvala ti za heart me. Zašto si me HDV? Pa brate... Otiše u Njemačku da radi. Ko će koga pre ubiti?
Hvala vam za giftove, ljudi. Šta je strom? Trovo propao, brate, skroz. Nema trova ništa. Igraš Mega Pig, igrat ću sutra, sad nešto nema vremena. Viš što uze power up, kao, uze power up i beži ih s tim. Lavek je ispod Sava, što? Šta misliš, hoće li Šime rećet na YouTube? Možda. Možda, pokušavamo da ga navratimo, Ćofi i ja, ali... Još liveš, fashion show, a da brate, a sad ću još malo da idem. Sad ću još malo da idem, samo da rešimo neke misije. Rešimo još jedan duo. Upa, imam dosta u duo, brate. Duo, eto, to mogu sa vama da igram, na primjer, ali morate da uzeti nekog manjeg brolera, jer meni su ovi broleri baš loši. A što ideš, brate, ide malo do grada, da se izluftiram malo, da odmorim. Ja te vrati 4 godine, Đorđe, hvala što pratiš, brate moje. Veliki pozdrav za Maru, Vlaha i Luku. Veliki pozdrav. Lana Radić, hvala za follow. I'm so monkey. I smell rubbish. David je ušao, jel? Čekaj, možda bi mogao malo da dignem Rosu. Evo, dosta. Ne mijenjaj kod. Dobro, dobro, samo ćemo kikujemo njega, pa ulazite vi. Hvala, Luka. I što zaboravim nešto da uradim, mamo. Imam besplatan subscribe da dam nekom na TikToku. U šta uradiš, mobaja moj? To je Tom. Kiki i Marko, hvala za follow. Krivo, nisam stigao na vreme, jer... A da, to je malo jebiga. Ček samo sekundu, ljudi moji, da ja ovo vidim. Samo sekundu da mi ovo... učita. Da vidimo. Sekundica, ljudi moji, sam nešto da vidimo ovdje. A kad nema srč, brate moj, neće da mi izađe ovdje ovo. Koga imaš brulera? Nemam pojma, brate. Mala plava dobila subscribe.
Marko, pokaži biceps. Slabo sam nešto vidio. Ono su. Svetlo jebe. Veljko Dončev, hvala za follow. Support i creator kod imam samo u Fortniteu, brate moj. Azaros. Za Brawl Stars nemam još uvijek. Au, brate, šta me ubiš ovako nešto? Pa nema, samo Marko KC ima kod na Balkanu, niko drugi. Neko, neka mi neko da akaunt, wow, bravo, mane, baš će neko dati akaunt. Besplatan je akaunt da se napravi, samo ga napravi, brate moj. Te bra, šta je ovo? Au. Ne možeš pobegneš uopšte. Ne znam gdje su svi ostali se zaštekali, brate moje, šta je ovo? Gore, brate, ja ne vjerujem. E, jebi ga. Majku. Anđela, čestitam na subscribe-u. To da, hvala za follow. Au, brate. Vidio. Da sam vidio, da. Martin, hvala za follow, Vuki, hvala za follow, Janja Zukić, hvala za follow. Treba da dođem do 50 subscribera, da bi mogao da giftam subscribe-ove. A to bi radio, brate moj, al... E, pobedimo još ove dve i... I to je to. Alo. Alexa Brawl, gdje si Alexa Brawl? Propo Minecraft. Pa nešto mi nije popularan u poslednje vreme, ne znam. Aj s nekim drugim, poslove. David je povuci, baj ovo. Ne seri. A daj, brate, koji... Ali su me uhvatili u špic. Ibrahime, prijatelju, nemojte te glupe stvari pitati, molim vas. Da nisi ga ćeš za 10 streamat? Pa ja jesam, ali sam majmun. Sad ću da rešimo jedne emisije pa ću da gasim. Ja na YouTube što to je 5K pregleda i sad manje... Ne znam što je, zato što ti je to random, brate, stvar. Bravo, Davide. Au. Prijatelju. Idemo. Ovo je govno, bože, ja ne verujem. Video, pa leti ovo, govno od igrice. Gdje li se šteka onaj drugi tim, to da mi je znati. Bež dole, blizu njega. Ej. A nemojte mene pucati kad pokušavam njih dubijem, jebe vas usta. A, vrate me. Gledaj derbi, ne zanima me derbi, brate.
Evo, Mici. Koliko imaš akaunta na Brawl Starsu? 15. Koliko fali do giveawaya? Ne znam, nisam ni gledao. 34 čovjeka u grupi. Ali nemojte praviti lažne naloge jer nećete učestovati. Čim provalim da je nov napravljen nalog, taj nalog na Instagramu neće učestovati. Ne izlaziš? Izlazim, sad ćeš malo. Marina, šta napisao? Nemo velikim slovima. Sad sam se malo više kurčio, jebi ga. Gdje si legenda? Gdje si official Lazare? Ne znam zašto sam ovo radio, bez veze sam izgubio život. Tu sam ja, samo nešto gledam na telefonu. Jebem ti, tetko. Ovaj dole 8 ima ovih, brate, what the fuck. A, gdje me ne pogodi od svih? Ma, najjače. Ali ovo neizvjesno, ljudi moji. Ne! Ej, jebi ga, ali me izjeba. Spike, mrtvi. Bravo, bravo, ali ne možeš preživjeti ovog Black Killera nikako. 12 power upova, što je mnogo, mnogo je. Ali dobro. Jel si imaš svaki dan? Skoro svaki dan, ali nešto u zadnje vrijeme sam popustio jer malo me smorilo streamovanje. A mislim da je to. Dosta za večeras. Nešto ljudi, udarite like, share, subscribe. Like, share, subscribeić. Mare, pa pokazao sam ti malo pre. Nešto ljudi, jel streamaš svaki dan? Skoro, da, to sam već pročio, skoro svaki dan. Nikola, hvala za follow. Udarite follow, like, share, subscribe. A mi, znači, završavamo za večeras. Sutra ćemo sa Đoletom popodne paliti live ponovo. Balkan pesme, ne može reklama, druže moj. Reklama se plaća i moraš ideš preko mojeg menadžera. I to je to. Ljudi, hvala vam svima što ste bili na live streamu. Hvala vam za vaše lajkove, subscribeove, followe, giftove. Želim vam laku noć. Lepo spavajte, još lepše sanjajte. Sve vas voli vaš Azaros, a mi se vidimo sutra u sljedećem streamu. Laku noć, ljudi moji, sve vas volim. Ćao, ćao.